dobrodošli u još jedan Informer podcast. Moj gost je Nenad Čanak, član Lige socijaldemokrata Vojvodine, tako istaknuti nekadašnji lider. Dobrodošli. Bolje vas našao. I političar, i muzičar. Tako je. I kuvar. Kažu, i kuvar. Da. I svašta još može da se navede u ovoj najavi, ali ne znam koliko je uputno. Kažu da ste i smrt za žene, to kažu isto. Nekad bili. Pa... Ili sad je. Obično je, kad čovjek dođe u moje godine, smrt za žene, zato što se dosađuju do smrti. Zanimljiv. Da, filozofski, da. Šalu na stranu. Nenade, kad smo zvali, odnosno kad sam došao na ideju da vas pozovem u naš podcast, bila mi je prva misao ne ono da pričamo o politici, o tome šta, kako, zašto, nego da pričamo o vama kao čoveku, kao ljudskom biću, ono što ljudi malo znaju o vama. Mada dosta znaju, dosta se dugo na političkoj sceni. Pa za 30 godine bilo bi malo čudno da ne znaju, ali jer to bi baš bilo onako ponižavajuće. Znači, 33 godine si negde nešto... I ljudi nam je pojma. I kao niko ne zna ništa. I to bi bilo malo... Pa ima i takvih. Pa ima, naravno, ali, kako kažem, nadam se da ne spadam u tu grupu. Ima ono što znaju da ste rođeni u Pančevu. Da. Da ste odrasli u Novom Sadu. Tako završili je. Fakultet u Subotici. Što u Subotici? Nije u Subotici. A nije u Subotici, onda je pogrešna informacija. Ne, to je u stvari mala zabluda. Ekonomski fakultet, sticajem okolnosti, nije postojao na univerzitetu u Novom Sadu. Pa je on, nego je bio u Subotici, a onda je, baš te godine kad sam ja upisivao fakultet, otvoreno odelenje Subotičkog ekonomskog fakulteta u Novom Sadu. Tako da je, u stvari sad paradoksalna situacija, univerzitet u Novom Sadu ima fakultet u Subotici koja otvori ogranak u Novom Sadu. Ali u svakom slučaju, eto, to odelenje u Novom Sadu je preraslo u ekonomski fakultet posle, ali ja sam, eto, završio formalno Subotički ekonomski fakultet odelenje u Novom Sadu. Vaši roditelji su oboje bili profesori univerziteta. Tako je. Vi ste imali, znači, sve preduslove da budete ono mali razmaženi sin obrazovanih roditelja, kako obično bude slučaj. Je li to i sa vama bio slučaj? Bilo je još gore. Zato što je moji roditelji su bili oboje politički vrlo aktivni. Posle se majka povukla, ali je otac bio. Gradonačelnik Novog Sada u jednom gradu. Gradonačelnik Novog Sada, bio član predsedništva Vojvodine, kad je Vojvodina bila država. I to je bilo... Autonomna pokrajina. Pa autonomna pokrajina, da. Sa prerogativima državne. Apsolutno, da. Pa to je bilo praktična država, nije to bilo ništa sporno. Pa on je bio član predsedništva, a bio je inače redovni profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Majka isto bila doktor nauka, profesor na univerzitetu. Otac je bio član Vojvođanske akademije nauka i umetnosti i prvi generalni sekretar Vojvođanske akademije nauka i umetnosti. Tako da on i bio je, što se manje zna i manje se spominje, glavni urednik enciklopedije Jugoslavije za Vojvodinu, pošto je tada rađena enciklopedija Jugoslavije. I u tri toma, čuli. Glavni urednik je bio Miroslav Krleža, a moj otac je bio urednik za Vojvodinu. Tako da, on je bio jedna zaista kompleksna i široka ličnost. Možda je najzanimljivije to što je on bio asistent, on je u Beogradu završio, jeli, fakultet, jer u vreme kad je on studirao nije bilo u Novom Sadu univerziteta. Biologije, tako. Da, on je biologiju završio. Botaniku. Botaniku. Botaniku konkretno. I on je bio asistent kod Steve Jakovljevića. A Stevan Jakovljević je bio, setite se, od one stare, prave generacije srpskih intelektualaca, gde je on bio profesor na univerzitetu, jeli, botaničar, a istovremeno je i pisao beletristiku, tako da njegova besmrtna dela, kao što su Srpska trilogija, Smena generacija i tako dalje, su apsolutno jedna od važnog
elemenata nekakvog identiteta i sećanja na događaje opisivane tu, na Prvi svetski rat, na borbu za slobodu tog vremena i tako dalje. I moj otac, pošto je on jako mlad ostao bez oca, kad je imao samo 3 godine, je umro moj deda od tuberkuloze, je bio veoma vezan za profesora Jakovljevića i onako baš su bili vrlo bliski. I onda je, a i on je jako volio moj oca i majku, i onda je to bio neko kao deo porodice, tako da kažem. I onda sam ja morao, jeli, kao dete, da obavezno pročitam sve što je Steve Jakovljević napisao, tako da sam srpsku trilogiju i sve to znao bezmal na izust. Jer je otac se trudio da budemo vaspitani u jednom dobrom duhu uvažavanja i poštovanja prošlosti, sa jedne strane, a s druge strane, oni su, moji roditelji su bili komunisti, članovi Saveza komunista. Međutim, nisu bili ono što se danas posprdno naziva komunjare. Komuljare i to već kako to se to naziva. Oni su bili skromni, radni ljudi, ono... A kako, da vas prekinem, samo vam je deda bio sveštenik ili... Ako se ne varam. Ne. Nisam. Onda sam pogrešnu informaciju dobio. Nisam imao to, nego mi je... Aha. Nego sam... otac mi je bio, kažem... Komunista, dobro. Ali je on, između ostalog, bio izuzetno dobro obrazovan u filozofiji, sociologiji, teologiji i tako dalje, gde je ujak moje majke, koji je na mene ostavio ogroman, napravio ogroman uticaj u životu, pokojni Boško Borđoški, on je imao završenih 5 fakulteta. Geografiju, istoriju, prava, čistu filozofiju i teologiju. Zašto? E, pa zašto? Mislim, to je baš ono... Da. Ozbiljan slučaj. Pa, zato što je... Posebno u današnjem vremenu, kao... Zavisite, danas je ono mlade generacije koja završuje 5 fakulteta, o čemu je reč? Završuje 5 pravih fakulteta. Da, gde je pogrešio kao? Pa evo šta je bilo. Sad to je malo, možda će nam zvučiti čudna priča, ali je isto to je zanimljivo. On je bio, njegov otac je bio krojač. I onda je otišao u Ameriku, tamo početkom 20. veka, proveo neko vreme u Njujorku, pa je i taj ujak moje majke rođen u Americi, u Njujorku. I sad, tamo su živjeli neko vreme, međutim su se vratili nazad, jer nije to bilo kako treba, i vrate se u Sombor. Sombor je varoš bio ozbiljan grad, on je u vreme Austro-Ugarske bio veći od Subotice, Novog Sada zajedno, mislim, to je ozbiljna varoš. Sve o svemu, i onda je u Somboru, pošto nije mogao da nađe posao kao krojač, je radio kao famuluz u Somborskoj gimnaziji. A Famuluz je, za ove sa jeftinijim ulaznicama, je poslužitelj. Famuluz. Nekad se to tako zvalo, Famuluz. I onda je taj moj Boja Boško svako jutro ocu donosio doručak. I njega je kao dete onako vređao taj... odnos profesora prema poslužitelju, koji su ga gledali sa visine i tako. I život je teko dalje, on je čovjek završio prava, filozofiju i šta znam. I on je bio hobi da to, on je voleo to da radi. I sve u svemu, u jednom trenutku se otvori mesto profesora u Somboru, baš u gimnaziji. Ali je se tražio profesor istorije. I sad, pošto on je već imao nekoliko fakulteta završenih, ode i kaže, jel mogu ja da ispolažem te diferencijalne ispite i to. I ovi kažu, može, ali da znate da se je to sad vezano za geografiju. Pa mora i geografija. Kaže, nema problema, tako ćemo. I on je za godinu dana ispolagao sve ispite
ovaj, za istoriju i geografiju diferencijalne u odnosu na ono što je već imao. I došao i postao direktor gimnazije kao najkvalifikovaniji. Ali je i dalje svako jutro ocu donosio doručak. Pošto je otac još uvek radio kao poslužitelj. I to mu je bila nekakva mala satisfakcija za ono što ga je vređalo kad je bio dete. E sad, pošto ja odrastao u takvom okruženju, meni su knjige bile glavna igračka, a pošto kad smo se doselili u Novi Sad, jer u Beogradu nije moglo da se napreduje, jer Beograd je uvek imao nekakvu svoju elitu, ovaj, koja je jednostavno se znalo, bila predodređena da na neki način ima svoje mesto u tim važnim institucijama kao što je univerzitet i tako dalje. Najbolja prijateljica moga oca, njegova, koja je takođe bila asistentkinja u to vreme na fakultetu, bila je Milica Ćorović. Milica Ćorović je bila Skerlićeva unuka, recimo. I tako da, to je jedna ta Kolenovićka priča, ali starih beogradskih porodica, i bilo jasno tu nešto sad. Neko ko je došao sa strane teško može da nešto se probije. I u to vreme se formirao Univerzitet u Novom Sadu i to je otac video kao šansu i onda su otac i majka prešli u Novi Sad. Ja sam imao tada 3 godine. Dobili fini, lep stan, veliki, pošto je tada su rađene izgrade za univerzitetsko nastavno osoblje i to. I to je baš se investiralo da Novi Sad postane univerzitetski grad kao što je danas. I tako da smo se mi preselili u Novi Sad. Ja sam 4. rođendan proslavio u Novom Sadu. I pošto je tada to malo hramalo sa to obdaništa, zabavišta, držnede, onda mene otac povede na fakultet. On je na poljoprivrednom fakultetu u početku bio. I onda mi da mikroskop, kutiju preparata i onda ja se celo prepodne igram s mikroskopom. Tako je mikroskop bio prva igračka. Onda imao je bifokalne lupe. Lupe. Onda je to, jer za preparat mora da bude prosvetljenje, mora da ga se prosvetli. A lupu ne mora, ona je drugačije funkcioniše. Onda sa velikim uvećanjem uzeš muvu, staviš ispod. Ja sam uživao, pravio preparate, brojali smo. Pošto je tada otac radio neki projekat oko stoma i uticaja, ne znam, atmosferskih prilika na broj stoma po kvadratnom santimetru, onda sam mu ja brojao stome sa lista kukuruza. I tako da sam ja u stvari stalno bio na tu stranu orijentisan. Majka bila matematičar, i bio sam odličan matematičar, ali nije me to povuklo. Ali sam voleo jako biologiju, životinje i tako dalje. Međutim, vremenom, kad je došlo do toga da se, kad sam završio gimnaziju, da se bira šta ćemo dalje, sad je tu počeo problem, zato što sam ja umeđu vremenu završio i flautu i klavir. Da, muzičku školu srednju. Znači. Da, srednju muzičku školu Isidor Bajić. Najbolju srednju muzičku školu u Srbiji, da podcrtamo to. Moram reći da sam ponosan zbog toga. Jer moja koleginica sa klase, ona isto flautistkinja, Radmila Rakin, vodi Martinović, ona je direktorica škole i baš onako izuzetne uspehe postiže. I onda sam ja završio tu muzičku školu i onda je došlo u stvari šta ćemo dalje, šta ću dalje. I nisam u tom trenutku osjećao nekako da me bilo šta privlači od ovih stvari. Nisam video sebe nigde, a blizu je bio fakultet ekonomski, da, to odelenje koje je otvoreno. I onda kao, pa ajde, upisat ću ekonomiju, pa ću vidjeti dalje šta ću, mislim. Ću vidjeti di su vaši novci. Pa da vidimo, zato što nekako ja ekonomiju sam doživljavao kao nešto što praktično
svaki bi čovjek trebalo sociologiju, ako je akademski obrazovan, nekako uz neku pravu struku, da tako nazovem, mi nekako ekonomija i sociologija idu u paketu, jer čovjek koji sebe naziva intelektualcem, a da nema elementarna znanja i sociologije, ekonomije, pa zašto ne filozofije, ako nije pročitao određeni korpus beletristike, onda se postavlja pitanje na koji način možeš da budeš intelektualac u punom smislu te reči. Jer meni ništa ne znači diploma. Diploma kao takva, naročito u današnje vreme, da neću ne znači ništa. Da komentarišem, tada je ipak značila, ali je, kako kažem, ekonomiju sam upisao zato što nisam uopšte imao ideju šta ću dalje. Međutim, nažalost, već kad sam bio na drugoj godini, mi je otac umro naglo od leukemije i onda sam ja pustio svoju prirodi na volju i onda sam se odvojio od porodice, otišao da sviram profesionalno i onda sam godinama bio profesionalni muzičar svirao. Je to bio neki bunt ili neki izlaz? Šta je? Presudno to bilo što vam je otac preminuo? Pa šta je? Više porodica, brat se oženio, dobio dete, on formirao svoju porodicu, majka je stalno, zato što je naravno tugovala za ocem, jer su oni od 14. godine bili zajedno, je jako mnogo radila i praktično sam ja na neki način, to više nije bila moja roditeljska kuća. I onda sam odlučio da sve što bih otisnem od obale i da vidimo dalje šta će biti. Koliko to bilo sa 20 i... Sa 21 godinom. Sa 20 godina je me otac umro, s 21 godinom sam krenuo u ovo i usput sam završavao fakultet. I onda sam 4-5 godina svirao profesionalno. Niste valjda svirali flautu, ne? Ne, klavijatur. Pa svirao sam sve što treba. Da. Znači što flauta ima iste klapne kao saksofon. I šta ste tada svirali, ili narodnjaki ili sve što... Šta se plaća, brate rođeni? Najskuplje ste pesme. Šta se plaća, to sviramo i tu nema šta. Imali smo, ne znam, kad sviramo u hotelima, onda zabavno pop, ne znam, domaće, strano i tako dalje. Kad se svira po drugom tipovima ovoga ugostiteljskih objekata, onda udri piravelo, mile, plišano, šeširo i mesem čoro, čororo, čela, voron, najlačo. Sve znaš. Kako da bi znao? To. Onda, A koja je najskuplja pesma koju ste svirali? Nema to, to su priče za malo decu. Dobro, najskuplja pesma. Ali najskuplja pesma je kad vidiš da si nekoga napipao, onda tu onda kreće taj tip aplicirane psihologije, kako bih rekao, znaš. Jer, primenjene. Da, primenjena psihologija. Zato što, znaš, postoje ljudi, to sam naučio u kafani i to mi je ostalo za ceo život važna nauka, da tako kažem. Vrlo malo ljudi koji nisu u tome znaju da postoje nevidljivi ljudi. Znaš. Dobro. Nevidljivi ljudi u kafani su ti konobari, kafanski muzikanti, policajci, prostitutke, znaš. Ta ekipa ne postoji. Kako mislite ne postoji? Pa ne postoji. Zato što niko ih ne gleda u lice. Niko ih ne pamti. Oni su samo svoje funkcije u tom trenutku. Znaš, ništa iza toga. Oni su samo ljušture. Ako me razumeš što ću da kažem. Niko ne obraća pažnju. Niko ne shvata kada uđe u kafanu, pa on kada se haj ho, izdošli smo da se zabavljamo, šta ja znam, to... da zasmejavamo devojke, da pijemo, da se hvališemo kako smo, ne znam, sada nešto dobro radili. Ili već bilo šta. Niko ne obraća pažnju na muzičare koji sviraju. A ti muzičari, pošto to rade svaki dan, imaju ogromno mnogo sposobnosti da to sve rade sa
praktično mišićnom memorijom, uopšte ne koristeći mozak, znaš. Uh-huh. I u stvari ti kad sviraš dugo u ovome, tebi bukvalno su vezane uši i prsti, mozak, ne potrebe. Zato što, što manje koristiš mozak, to bolje sviraš. Jer ako ti iz ušiju ide pravo u prste, ti hvataš akorde ili solo ili već šta god radiš na pravi način i zato je to, ali ne koristiš, mozak ti ne treba. E, a šta onda radiš s mozgom? Onda gledaš ekipu u kafani. I onda postaneš izuzetno izoštren na to. Čim vidiš kako neko ulazi, kako je ušao na vrat, ti znaš, hoće li da se bahati, hoće li davati pare, neće davati pare, je li došao sa ženom, je li došao sa ljubavnicom, je li došao sa, ne znam, društvom ovakve. Da li je prvi put, da li je treći put, da li izlazi u kafanu jednom godišnje, da li je svaki dan. Sve se vidi, ali ono s vrata se vidi. I to ne može da se objasni racionalno, nego to je osjećaj onako što se stiče. Instinkt, da. Čist instinkt, sad bi morao jako da, da. Dugo elaborira, ali je, to se vidi, znaš. I onda, kada prođeš tu školu kafansku, sa te strane nevidljivih, konobari, oni kad te pogledaju znaju sve o tebi. To stari konobari znaju tačno šta je. Ja sam, kako sam dugo svirao, pa sad ja volim tamburašku muziku i sad između ostalog prim sviram ponekad sa tamburašima da bismo se malo zabavljali. Onda, pošto to sve drugovi iz romske nacionalne zajednice, mada sad prošli put kad smo svirali, kaže, ja kažem, predstavljam, pa kažem, moj drugo iz romske nacionalne zajednice, a jedan viče, nije, sad smo oreo. Zato što ima i belih. Ali, sve o svemu. I onda smo svirali, tako. I sad oni su mene upoznali pre dosta godina. I sad ja, kao kažem, muzičar ceo život. Sad ja, iako izgleda da ne slušam, ja jednostavno čujem šta ko svira. I onda, pošto mi nisu verovali to, onda je jedan basista namerno usred jedne pesme odsvirao pogrešan ton. Da vidi da ću se okrenuti. Mm-hmm. I kad sam se okrenuo, od tad više nije bilo nesporazuma i ja strašno volim kad tako odemo pa sviramo. Šta će ja sedim u kafani, naručujem pesme i sad kao da mi sviraju. Sviramo zajedno, mislim, šta. Jeste vi osvirali pogrešan ton 5. oktobra na Pinku? Nisam bio na Pinku 5. oktobra. E, kad ste svirali klavir? Kasnije. My Way. Odmah, posle 5. oktobra. To je jedna druga, da, ali to je jedna druga priča. 5. oktobra je bio odbrana izbornih rezultata. Dobro, to je jasno. E, ali ima jedna važna stvar. Kao taj odbrana izbornih rezultata, to je trebalo da bude, po mom mišljenju, sad me možete optužiti da sam naivan, ali po mom mišljenju je to trebalo da bude i odbrana vrednostnog sistema za koji smo se borili. Posle se ispostavilo da sam bio naivan. Ali sam ja to tako doživljavao i ja tu nisam se nikad pokajao zbog toga. Zato što... Da, nisam vas slučajno pitao za Pink i za klavir. Sad ću odmah doći do Pinka i klavira. Radilo se o sledećem. Kad je prošao 5. oktobar i sad možeš misliti, DOS je ono kao pušta kišu otprilike. Da. Sad na jedan put pobednici, znaš, sve je tu, pleni žene, znaš, sve je kao to je tu. A ja sam ipak se borio za nešto drugo. Ja se borio za jedno uređeno društvo u kome će ljudi moći da se uzdignu iznad poniženja u koje su bili gurnuti 90-ih. I onda sam došao u poziciju da slučajno gledam na nekom vrto kanala i naiđem na neku emisiju na nekom televiziji gde Željka Mitrovića, koji je bio prisutan tamo, neki sad od ovih kao pobedničkih novinara, nešto rastržu zato što je on
u stvari Đubredo najobičnije i bednik jedan koji je u stvari odgovoran za ne znam šta. Ja sam to gledao i bilo mi je vrlo to ružno, jer to nije bilo ono zašto smo se mi borili. Bar ja. Ja znaš šta je? Da, taj isti Pink do 5. oktobra nije uopšte imao informativni program, nego je puštao posle ponoći filmove i ja sam ko zna koliko noći proveo gledajući na tom istom Pinku te iste filmove zato što nisam mogao da spavam. I sada čoveka rastržu zato što nije saučestvovao u opštem bolu stanovništva pod lošim ovim okolnostima. Pa dobro, nije. Je li to razlog da on bude rastrgnut? Je li to razlog, a kada si imao isto vreme, onu televiziju Palma se valjda zvala, yes, gde je ovaj taj voditelj vrteo olovku, Miki Ujović, i pričao od danas je za mene samo mrtav Amerikanac, dobar Amerikanac i slične stvari. Dođite, nećete se vratiti. I u tom pravcu. Znaš, e sad, ima razlike. I što sad Mikija Vujovića niko nije ovaj jurio da ga rastrgne, nego baš Željka Mitrovića. I meni je to bilo ovako malo loše mi je zazvučalo. I u samom slučaju, i sad ja pitam ove moje drugare gde je tu drama, pa kaže, evo, objasnit će ti ovaj, Ivica Vlatković. A Ivica Vlatković je ovaj, moj školski drug, mi smo odrasli zajedno, a on je sa Željkom ovaj, najbliži saradnik Željkov. Tako. I sad, Ivicin otac, gospodin Angelo Vlatković, je bio muzički urednik Radio Novog Sada, legendarni muzičar i tako dalje, koji je meni bio šef benda kad smo išli u Sovjetski savez da sviramo. Kako kažem, mislim, to su neke veze koje su duboke zato što je meni sa 23 godine pruženo iskustvo koje je jedinstveno. Da prođeš 27.000 km po tadašnjem Sovjetskom savezu i da sviraš na mestima kao što su, aj dobro, mane u Moskvu i to, ali kad ti sviraš u Alma-Ati, kad sviraš u Biškeku, tad se zvao Frunze, sviraš u cirkusu u Novosibirsku sam svirao. Kad smo svirali u ovome u Azerbejdžanu, svirali smo u ceo Sibir smo odsvirali, i tako dalje. Sad kad sve to prođeš, dođeš u poziciju da ti to bude jedno životno iskustvo, da je ovaj čovjek stvarno brinuo o meni kao o sinu, zato što sam, kažem, tako školski drug njegovog sina. I sve to ovaj, na jedan put sad nešto kao kriv je, ne znam, Željko Mitrović. Pričam o, znači, 5. oktobru 2000. godine. Da, jasno. I ja kažem, ovaj, ajde da mi malo relaksiramo čitavu tu atmosferu i pošto sam a to opet imam jednog drugog drugara s kojim se uvek šalim, pošto decenijama na svakoj žurci kad popijucnemo ovaj, pevamo My Way, a uvek zaboravimo tekst. I, i onda je to bilo kao da se pošali. A da. I onda da kao ovaj, i sad ja sam odsvirao tu šta sam trebao da odsviram, otpevao šta sam da otpevam i ništa. I sad naravno tu sad je beli klavir i sve to glumatanje u ovim, kako se zove, black tie-u, u smokingu, znaš, da bi to bilo ono malo tako mafijaški, kao, znaš, taj tip šale da se malo, bukvalno, ajde ljudi da se nasmejemo malo, ajde malo da se izrelaksiramo, ajde malo duha po kome je ova zemlja i ovaj narod bio poznat. Znaš, meni je baš onako tužno kada vidim kako to sve nešto traži, znaš, neku krv, nekog da se svuče u blato pa da se izgazi, da se vidi. Dobro, da i sami ste vi neposredno 5. oktobar i pred one izbore na Trgu Republike na jednom od mitinga rekli, pokazivali na onaj sat i rekli, ovde ćemo ga obesiti za Slobodan Miloševića. To je tačno. Ali, mislim, bio sam prisutan, pa znam. Da, ali nema šta da mi interpretira neko. Ne, naravno. Da. Naravno. Ali je stvar u tome da, ovaj, kao što ove takozvane novine Informer
Što tako zvane? Pa, daleko je to od novinarska. Ali ste došli? Ali ste došli? Naravno. Naravno. Kako ste došli? Vrlo ja sam vas zvao, mislim, ja zovem svakog. Bez obzira na politiku. Zoveš svakoga, prešli smo na ti. Ne, svak. Prešli smo na ti pre mnogo godina. Jesmo. Zoveš svakog, to je tačno. Ali se ne odazove svako, tako? Da. E, vidiš. Sad ću ti reći. Da. Prvo, mogu da ti, ako hoćeš, to s teološke strane objasnim. Ajde. Pa, imaš čuvenu scenu u Bibliji, u Novom Zavetu, kada Hrist ide sa svojim učenicima i počinje dažd nebeski, oluja, i on ulazi u kuću kod nekih fariseja i književnika, to bi mu našim jezikom današnjim bili ono, tajkuni ili švedsteri, da. I pomazaše mu glavu uljima i opraše mu noge i ono, jeđaše i pijaše sa njima, da. I razgovaraše. Taj aorist me uvek veselio. E, i sad... Blagoglagoljaš. Blagoglagoljivost, da, jeđaše, pijaše. Da. I sada Petar, Simeon, jel? Koga je Hrist, ali to je druga priča, to... Simeon imao svoju firmu i on je bio ribar. Jeste, znam. I onda je tamo imao svoj brod, imao ribu, imao ono kao mreže, radio, imao stalne mušterije sve. I ovaj kao dođe, kao Hrist, ajde ti sa mnom pa ćeš ribariti ljudske duše. I sad ovaj ostavi sve to i kao ostavi razrađen biznis sve i zvaćeš se Petar. I s njim samo za one koji ne znaju, Petrus je kamen. Kamen, da. Petrus. I zato je i Hrist kaže na jednom mestu, na tebi će, ti ćeš Petre biti kamen na kome će biti moja crkva sazidana. U svakom slučaju, i sada Petar nevoljni i ova ekipa ostalih ono, beskućnika koje uče za sobom, drugovi apostoli, tamo stoje napolju, ono, duva, pada, sve cirkus, a Hrist jeđaše, pijaše i ono, pričaše sa farisejima i književnicima. Mm-hmm. I Petrus pita. Dobro. Ravi, to je ono kao direktor, je, no? Da. Učitelju kaže, što ti sa tim nevernicima tamo i to tim farisejima, književnicima, a mi ovde napolju se smrzli i ono kao... Mm-hmm. Ali govori Hrist, zato što zdravima lekar ne treba. Opa. Ja sam se toliko veselio toj njegovoj rečenici, to je meni potpuni rock and roll. Ne, nego da nismo mi to, sad ispada smo mi da nama treba lekar, je li tako? Opa, da. Pa zato sam i došao. Jer vam trebaju reči nekoga ko u ove tričarije ne veruje. Tričarije što piše. Opa, da. Dobro, sad ovo već. U svom slučaju. Ja ću kao domaćin da budem dobar domaćin, pa se neću vređati na to. Naravno. Da smo, ali Naravno, kao dobar domaćin si znao koga zoveš. Znam, pa, onda, pa naravno, pa onda, naravno pošto da znaš, sam znao. Nemaš šta da se vređaš. Nego čekaj samo. Dobro. Kao dobar domaćin ste mogli da izbacite iz ovoga. Dešava se. To je bila provokacija. U svom slučaju. I meni je to, uvijek sam se šalio na tu temu biblijsku, kako je Hrist ozdravio Petra tako što ga je oslobodio biznisa, para, broda i mreže, a onda je, pošto je on sad ozdravljen, sad ozdravlja ove koji još i uvijek imaju para. Tako je njegov put ozdravljenja bio da ih sprži sve za pare i to je to. Ali dobro. Ali dobro, nego mene interesuje, pošto smo mi bolesni, kako kažete, trebaju, zato ste došli. Da. Ovi koji nisu bolesni, kod njih ne idete i oni vas ne zove, ali tako? Ne, ne zovu me. Ali oni nisu Prvo, bolesni. Ja nisam rekao da nisu bolesni, to si ti rekao. Pa jesam. Da, ali me oni ne zovu iz jednostavnog razloga što... Je to potpuno drugi tip razmišljanja, znaš. Bolesti. Bolest je slična, ali nije ista. Radi se o toj neverovatnoj samouverenosti i insistiranju na dominaciji u određenom političkom segmentu. I sada, zašto bi neko zvao mene,
koji mogu njihove poklonike da dovedem u sumnju, da počnu da se preispituju, da počnu da razmišljaju oko toga kako to da u stvari kad zagrebeš, ti nemaš odgovore na pitanja koja su ključna za ovu zemlju, koja su drugačije od režimskih. Znaš kako se prave stranke u ovoj zemlji? Evo ti kažem neku, kao neku iz prve ruke. Evo, uzmeš, iznajmiš ovu izraelsku agenciju za pobeđivanje na izborima. Dobro? Dobro. I onda oni urade istraživanje javnog mnjenja. Onda ti ovako kažu, vidi ovako, sad ti to istraživanje javnog mnjenja, ovo su ti strahovi. Ljudi se boje da neće moći da se leče, da neće imati plate, penzije, da neće moći imati perspektivu, da neće moći rešiti stambeno pitanje, da deca neće moći u školu. Ste marketing završili u ekonomiji? To da, ja sam specijalizovao globalni vidim marketing. Po priči. Izvim. A s druge strane, piše želje. Pa sad, ono kao, sad želeo bih ono kao da bude ovako, onako, da, da, da. Da se desi, to je to. Ja se to lepo uzme i onda ti ovaj iz Izraelske agencije za pobeđivanje izbore kaže ovako, vidi, sad ti lepo ovo čega se oni boje, kaži da ćeš se boriti protiv toga. A ovo što ti kažu da se da žele, ti kaži ćeš se zalagati za to. I onda to pročitaju i eto. Pa dobro, ništa niste novo rekli, to je marketinjski... Nisam, ali šta je poenta? Pošto osnove svi, marketinga. Pošto svi, ali pošto svi iznajmljuju istu agenciju, a su svi isti. Pa nisu. I tu, ha, i tu sad počinje u stvari poenta. Ima neko ko je pametan pa ume to da nauči i da sprovede, a ima neko ko nije baš mnogo pametan pa to ne ume da uradi. Ima dobre kompanije i ima i loše kompanije neko, valjda zna da... Ja govorim o tome da te razlike nema da. U pristupu. I zbog toga nekoliko ključnih pitanja koje bih ja postavio, na tih pet pitanja, recimo, ili tri, nije ni važno. Odgovori su isti kao što ih daje i aktuelna vlast. I onda ti ne možeš očekivati da kada bih ja to sada, kod tih što sebe smatraju zdravima, bih to otvorio kao pitanja, ne možeš očekivati od njih da budu oduševljeni time da na njihovim medijima dođeš u poziciju da njih pitaš zašto lažete ljude da ste opozicija, a u stvari ste konkurencija? Bitna razlika među konkurencije i opozicije u tome što je opozicija opozišna. Da. Tako je. Opozicija nudi drugo. Pa mi to nemamo sad. E, pa znam, zato i a zašto nema zbog ovoga? Nije zato što je... Ovo je tržište. Koje? Pa medijsko. Mi nudimo neki proizvod, neki narod to čita. I to ga ozbiljno čita. Mi smo najčitaniji ubedljivo. Nije uopšte sporno. Nije uopšte sporno. Mi nudimo proizvod, mi nudimo ljudima neki proizvod, kao što svako što nešto proizvodi, nudi proizvod. Što oni ne znaju, to, ima to je tu nešto jedna drugo. Mala stvar koju na ovom mestu bih citirao Sigismunda Freuda, pošto je Freud rekao da ako reč može da povredi, reč može i da leči. I to je bio put kojim je on se vodio kada je udarao temelje psihoanalize, je li tako? Ideografskog smera. Zato što ima ideografski i nomotetski, pa on je bio predstavnik sa Jungom ovoga ideografskog. Međutim, zašto sam to spomenuo? Zato što ako reč može da povredi, a može da leči, može i da truje. I tu je u stvari sada jedna tanana stvar. Kada reč može da truje, onda se postavlja jako mnogo pitanja šta je ono što je sloboda govora, mišlje, zbora, dogovora i tako dalje, a gde počinje ta aktivnost trovanja ljudi rečima. Jer kada se kaže, recimo, šta je govor mržnje, govor mržnje je, recimo, dehumanizacija neistomišljenika, protivnika, političkog ili šta tako. I kada se neko nazove, ne znam, to su nacisti u Trećem Rajhu,
njihova glavna uvreda za Jevreje bila svinje, švajn. Judiše švajn, jevrejska svinja. Zašto svinja? Zato što ako se pogleda recimo film Edvige Jude iz tog vremena, Večiti jevrejin, onda se vidi da oni poistovećuju istočnoevropske Jevreje sa pacovima koji će doći sa istoka i, što bi rekli, uništiti tu višu rasu, tu kulturu koja je neuporediva i tako dalje, i tako dalje. Šta je poenta? Poenta je ta da onda ubistvo Jevreja nije ubistvo ljudskog bića, nego je to deratizacija. Onda je to jedan tip, kako bi rekao, uklanjanja gamadi da bi ljudi mogli normalno da žive. I zato su onda gasne komore, što je najbizarnije. U njih je ubacivan ciklon B, koji je u prahu, koji je služio u stvari za deratizaciju, za miševe, u svojoj izvornoj formi. I onda je posle služio da se Jevreji, Cigani, Sloveni, koliko je samo Srba stradalo u gasnim komorama, od tog istog ciklona B, kao niža rasa. E sad, zašto sve to govorim? Zato što je, kada tako počnemo da razmišljamo, da li je ta dehumanizacija ljudi korak ka konačnom rešenju, Endlösung, što bi rekli nacisti, ka konačno rešenje, istrebljenje. E zbog toga se sa rečima mora mnogo opreznije postupati nego... Kao vi kažete, odnosno, to ti kažeš kao političar koji nisi bio baš preterano oprezan s rečima. Ja ću reći sledeće. Evo i malo pre smo pomenuli vešanje Slobodana Miloševića. Da. Nisam u tom trenutku kao mlad čovjek imao ništa protiv te izjave, ali... Jesi ti čuo šta sam rekao? Sada ili onda? Tada. Šta sam rekao? E, ovde ćemo ga naravno, iz konteksta. Nije tačno. Nego? Bilo je sledeće. Ako. Jasno znači, mi je sve. Znači, kondicional. Ma znam ja sve to. Samo moment. Samo. Da. Kondicional. Ako ponovo pokuša da ukrade izbore. Ako ponovo pokuša da ukrade narodnu volju. Ako nastavi da kidnapuje ljude, kao što je kidnapovao Jana Svetlika, našeg odbornika u Zrenjaninu, da ne bi bio prisutan na sednici gde je njegov glas bio. Polako. Jasno. Kada sve to staviš na gomilu, onaj ko sebe isključi iz demokratskih normi, na taj način on doziva tip van parlamentarne borbe, marke ulične borbe, marke građanski rat, marke visi ćeš da te razijema. Dakle, to je u stvari upozorenje da se s tim ne sme nastaviti. Ali to je isto tako govor mržnje koji niti je bilo to posle toga, niti on jeste Slobodan Milošević tada pokrao izbornu volju, zbog toga su bili protesti i nije bio obešen na Terazijama, odnosno na Trgu Republike. Ali su reči bile vrlo, vrlo oštre, čak i za vas. Iz jednostavnog razloga što u tom trenutku... I vi ste taj posle, izvinite što vas, ja sad opet ti, vi, navikao sam kad vodim podcast da bude vi, ali si isto tako otišao na Pink i svirao si My Way na klaviru iz ovoga što si, iz pobuda koje si objasnio. Znam vrlo li, dobro. Ali ja postavljam jednostavno pitanje. Slobodan Milošević je bio odgovoran za smrt ogromnog broja ljudi. Željko Mitrović ipak nije bio u tom trenutku odgovoran ni za čiju smrt. I to ne može da se poredi. Koliko god ja imao punu odvratnost prema SPS-u, JUL-u, Srpskoj radikalnoj stranci, stranci Srpskog jedinstva iz tog vremena, ja ću podsjetiti da sam ja 6. već oktobra tražio da se zabranu tih stranaka ilustraciju njihovih rukovodstava. Ta ilustracija je trebalo praktično da ukloni iz političkog života sve one koji su se ogrešili o demokratske principe praveći takav tip autoritarnog društva kako smo živjeli tada. I kada kako sam... Kako smo živjeli uvek. Ja nisam od uvek
u politici, nego od 1990. godine, 14. jula. I ja govorim od tog trenutka. Da, ali da sam bio, mnogo da sam bio pre toga, onda bih mogao pričam, nisam bio pre toga, za razliku od mnogih koji su posle se nešto kleli u svoj antikomunizam, ja nikad nisam bio član Komunističke partije, a oni jesu. Tako da, govorim o ovome vrlo konkretno. Znači, ratovi koje je napravio, razaranje države u kojoj smo živjeli, za sve je to najodgovorniji režim Slobodana Miloševića i oni i njegovi pomagači. I ja sam, naravno, sa punim ubeđenjem se borio protiv toga, vodio sam, kao što znaš, antiratne ni pokret, radio sam sve što god sam znao da ostavim za budućnost mogućnost da se živi sa ljudima u okolini i u okruženju na način kako to dobri susedi treba da žive. Uradio sam sve što sam mogao da to tako bude. Međutim, kada sam tražio zabranu ovih stranaka i kada sam tražio njihovu lustraciju njihovih rukovodstava, meni je Zoran Đinđić rekao, ajde bre Nenade, ne možeš praviti demokratiju zabranjivanjem stranaka. Ja sam onda rekao, izvini, ali ti stvarno misliš da je SPS u ovom formatu u kom je sada stranka? To je udruživanje radi zločinačkog poduhvata, o čemu mi pričam? JUL stranka. Pa to je bukvalno preuzimanje instrumenata vlasti zbog sticanja lične koristi. Pa na što su napravili državu? Šta je bilo na kraju od te države? Rastu? Šta je bilo i posle toga? Ljudi su se ozbiljno verovali da će biti Ja pričam o 6. oktobru 2000. godine. Jeste. I ja pričam o tome. A hoćeš da pričamo što je bilo posle bilo? Da, pričamo o tome, da. Nema nikakvog problema. O tome, nije sporno. Ali ti govorim šta je bila moja namera. Kad sam ja čuo, posle par dana, da su na jedan put počele neke krizni štabovi DOS-a da upadaju u fabrike. Počelo odmah istog dana, maltene. Ja kažem da sam ja, kad je to stiglo do mene, ja sam tada već bio, dogovoreno je bilo da ja budem predsednik Skupštine Vojvodine i ja sam otišao kod tadašnjeg predsednika, kojim sam se vrlo lako dogovorio kako ćemo to napraviti i tako dalje. I on sam ga zamolio da mi pozove sve viđene privrednike iz Vojvodine na sastanak. I on ih je pozvao u salu Skupštine Vojvodine i imali smo sastanak gde ja sam vodio sastanak, a bio između ostalog i Miodrag Kostić, moj prijatelj i kum. U tom slučaju, ja sam tada rekao ljudima, pozivajući se na primjer Rajka Pejića, koji je bio u to vreme direktor Novosadskog gradskog saobraćaja, GSP. U tom slučaju, Novosadski GRAS je uvek važio za jedno od najboljih preduzeća za javni prevoz u SFRJ. A Rajko Pejić je bio i stipendista toga i ceo život proveo u toj. I kada smo mi preuzeli odgovornost za to preduzeće, ja sam otišao tamo sa mojim saradnicima, oni su mislili da smo mi došli otprilike sad da smenjujemo, da ovo, da ono. Ja sam rekao, gospodine Pejiću, ja sam htio da se zamolim, da li biste bili ljubazni da ostanete na tom mestu, jer je potrebno da tu bude neko ko to može da nastavi da radi kako treba. To mu dođe logično. Pa naravno da je logično, ali sam ga zamolio takođe da primi nekoliko mlađih ljudi, ekonomista, da budu pored njega, da uče, da kada on bude išao u penziju ili šta tako, da ima ko da to nastavi da radi. Tako je i bilo. Tako je i bilo. I ja sam Rajka Pejića pozvao bio da bude tu prisutan, da ljudima kažem, ljudi, ako vam neko dođe i pozove se na to, da, ne znam, krizni štab DOS-a drži, ne daj, odmah ga izbacite napolje, a ako se pobuni, pošaljite ga meni. Pa ću ga ja izbaciti napolje. Zato što nismo se zato borili, čoveče. Mi smo imali, ja govorim o sebi, govorim o mom okruženju. Ja mislim da se većina iz tvoje ekipe u DOS-u od tih 19 upravo za to borilo. Onda si bio opet naivan. Ako da, mogu tako da kažem. Ali ako treba da biram između greha naivnosti
i greha pokvarenjaštva, onda se rađe opredeljujem za to da sam bio naivan. Jer ovo mogu sebi da oprostim, da sam bio naivan. Ali da sam pokvaren, to ne bi mogu sebi da oprostim. To sigurno ne bi mogu sebi da oprostim. Jer ako posle 33 godine, za mene si mogao čuješ svašta. Od toga čuo sam svašta, da. Naravno. A jesi čuo i kada sam ja napravio neku finansijsku zloupotrebu? Pa nisam. Čuo sam samo za ovo što sam, čime sam hteo da počnem razgovor s tobom. A to je ovo u vezi sa adrenalinom i sa ponašanjem koje liči na ponašanje razmrženog deteta. To je ono vožnje motornih sanki kroz Novi Sad. E sad vidi. I ovo, tako dalje. Tuče po kafanama. Bravo, odlično. Sve to. Stavio si sve to, da li si primetio što si uradio? Stavio si u plural. Tuče po kafanama. A tako? Bila jedna. Bila jedna. Vožnje sankama po Novom Sadu. Jedna bila. Bila jedna. I pac motora bio jedan. I pac motora. To sam mislio. Na pac polako. A nekad sam stavio plural, to sam se neprecizno izjavio. Htio sam sve da stavim te... Ti kao čovek koji je u novinar ne bi smeo da bude neprecizan u rečima. Pa dobro, ako se opusti čovek. Razmišljao sam o tome šta će sledeće. Jel možemo da se složimo? Složim se. Jer svaku od ovih stvari mogu da obrazložim i da o njoj kažem o konkretnoj stvari šta se desilo. Tuče po kafanama, otprilike kad se kažu, onda izgleda da ja ulazim u kafanu i onda napravim incident i izađem. I da mi je to navika. Najblaže, ne, nisam na to mislio. Pa najblaže rečeno nije tačno. Najblaže ali sam mislio na prirodu, na model ponašanja. Model ponašanja? Pa model ponašanja da bi bio, da bi nešto bilo model ponašanja mora da bude repetitivno. Onda je model. Ovo je... A repetitivno je kada doživiš tešku saobraćajnu nesreću vozeći motor, a posle voziš moderne sanke. Pa jednom, dovoljno je jednom da doživiš nesreću. Izvini, ali to nije repetitivno. To nije model ponašanja. Nije model ponašanja. Ej, nije model ponašanja kada se nešto uradi jednom. Kako je to onda model ponašanja? Jednom ste vozili motor, jednom ste pali, ali, odnosno jednom si pao, ali si više puta vozio motor. A šta hoćeš da mi kažeš? Pa hoću da kažem da je to adrenalinski. Ne, ne, pa jeste. Vožnja motornih sanki kroz Novi Sad je bahato ponašanje. Misliš? Da. Da, dobro. Ima takvih slučajeva, samo što mi to nije vezano od vas koliko hoćeš, bahato ponašanje. Imam ja pitanje, samo jedno, oko tog bahatog ponašanja. Kako sam mogao da vozim po Novom Sadu motorne sanki ako nije bilo snega? Pa bilo je snega. Koliko je bilo snega? Ne, ja znam, nisam bio u Novom Sadu. Vidiš da ne znaš. Vidio sam samo snimak. Bilo ga je toliko da nisam, da ne uopšte nije moglo da se hoda. Pošto nije bio očišćen grad. Ja sam, ako si video snimak... Jes. Izvini, šta sam imao obučeno? Nema pojma, davno je bilo. A ne znaš. Nisi primetio da sam bio u košulji s kratkim rukavima? To nisi primetio. Pa moguće da sam primetio, sad se ne sećam, ali dobro, to... Zašto je to bitno? Zato što da sam vozio sanke... Da. Ti probaj da provezeš sanke... Jasno mi je što hoćeš da kažeš. U košulji s kratkim rukavima, pa ćeš vidjeti da je nemoguće voziti sanke. Ja sam seo na sanke zato što sam se zaželeo motora, što sam se zaželeo brzine, što sam se zaželeo svega toga. Da. I pošto je Novi Sad bio zatrpan snegom, zašto sam se krvi napio ovim gradskim vlastima, ocima. Onda su, je to kao bilo, pa nemoj, pa ovo, pa ovo, ja kažem, čekaj, da je to je bilo toliko snega da je to bila praktično elementarna nepogoda. A onda sam dobio da platim kaznu zbog vožnje motornog vozila u pešačkoj zoni. Dobro? Dobro je. Ja sam onda rekao na sudu, da li to znači da ako bi došlo, ne daj Bože, do poplave Novog Sada, ja ne bi smeo čamcem da uđem sa motorom. Da je elementarna nepogoda. Elementarna nepogoda, poplava. Dobro, to je jasno, ali ovo nije bila elementarna nepogoda. Nego je šta? Nije proglašena. Da. Znači, ako se ne proglasi da je poplava, dotle imaš ići peške, ne smiješ da sedneš u čamac. A ne, a drugo je to. Nije drugo. Nije drugo, nego se ti sad vadiš, posle ti shvatio si se upetljao. Nisam se upetljao uopšte. Jesi jako. Zbog toga što je suština priče ta,
da od tog jedne stvari, znaš šta je to naj, znaš šta je u podlozi svega toga? Što nikada nisam zloupotrebio ni jedan državni položaj koji sam imao. Nikad. Nikad nisam prihvatio ni jednu izvršnu vlast. Nikad. A znaš zašto? Zato što izvršna vlast je duboko koruptivna i korozivna. I onog momenta, ako bih se ja, kao neko ko se zalaže za etičan pristup politici, ne bih sada da... To je baš sad teško, to je etičan pristup. O da, etičan pristup. Zato što je politika odgovornost za javne poslove. I ne znam, pratim 330 godina politiku, nisam taj pristup još. Odnosno, nisam baš tako često... Probao čitaš Platona da se... možda? Jesam. Šta piše u Državi? Ne sjećam se. Pa, evo, upravo to čega se ne sjećaš, to piše. Sve govorim zbog sledećeg. Ja imam svoju reč i svoj obraz. To je moja imetak. I to je ono što ne dam nikako. I ne može. I ja prijatelje ne izdajem. Znaš? I ja se prijatelja ne odričem. Dobro. To je vrlo često, čak najčešće, u politici hendikep. I zbog toga sam bio pljuvan i vređan i maltretiran onoliko. Ali to naravno nikad nije promenilo moj odnos prema tim stvarima. Znaš zašto? Zato što sve prođe. Prođu funkcije, prođe ovo, prođe ono, znaš. Vlast prođe, sve prođe. To da. Sve prođe. Ali šta ćeš onda ako si izgubio posao kod sebe samog? Ako sam sebe treba da objasniš da si zbog nečega, je li to funkcija, je li to pare, je li to bilo šta, uradio nešto što će te peći do kraja života. A ovo je prošlo. Ako su pare, potrošile su se. Ako je funkcija, istekao mandat. Ako je što god hoćeš, sve prođe, a tebi ostane ta opekotina koja te peče za uvek. Ako imaš savesti. Je li ostala? Ja nemam opekotina. Nijednu? Nijednu. Nijednu. Pa to je prosto nemoguće. Čovjek nema nijednu opekotinu. Tog tipa nijednu. Posle 30 godina. 33. 33. Posle 33 godina ja nemam nijednu opekotinu tog tipa. Jer nisam uradio ništa što ja doživljavam kao nemoralno. A da, zašto si ti reper za to što je ispravno? Nisam ja sam ja, pa sad si rekao što ja smatram. Pa da je bitno što je i neki drugi ljudi smatraju. Možda si nekog uvredio, a da ti toga nisi svestan, jer ti smatraš da si ti postupio ispravno. Evo šta ću ti reći. Imao sam jedan takav slučaj. Dobro. Kada sam, bio je, Zoran Đinđić je doveo u jednom trenutku na neke proteste na kojima smo zajedno učestvovali i Biljanu Plavšića. Dobro. Ja sam uvek imao veliku skepsu prema Biljani Plavšić i čitavoj toj ekipi iz severoistočne Bosne i Hercegovine. To meni nije bilo simpatično, najblaže rečeno. I kad je on tu, je li to ta srbovanja i to, znaš, ono, zaklinjanja Drina, kičma srpskog naroda i te stvari, to nije moj niti vokabular, niti ja u to verujem, niti mislim da je to pametno i dobro. Zoran je mislio da to treba tako i dobro. Mm-hmm. I međutim, ovo je baš bilo loše, znaš, zato što čitava ta priča je bila opterećena ogromnom količinom krvavih događaja u Bosni i mislim, jednostavno, to nije bilo ono zašto sam ja mislio da mi treba se borim. Ali dobro, i sad pitaju mene novinari, šta ti misliš, Nenade, o tome što je tu Biljana Plavšić. Mm-hmm. A ti sećaš da su Zorana Đinđića proganjali jedno zbog vreme? Zbog gola na palo. Zato što je kao bio da na pečenom bolu na palama sa Karadžićem. I ja kažem, ja stvarno ne razumem tog Zorana, nismo mu još ni vola zaboravili, on se već sika s kravom. I, pa izletalo mi, šta da radim? Pa eto, mene bi to peklo, na primjer, da tako nešto uradim. A kako je bilo da ja završim? Da, slobodno, slobodno pričamo, pa mislim... Sutra, zvoni meni telefon. Mm-hmm. Dobar dan, ja sam, kaže, profesor Plavšić, vi ste uredili moju sestru, molim vas da se izvinite. I ja sam sutra dan sazvao konferenciju o štampu gde sam rekao, uz svo moje neslaganje s gospođom Plavšić, sam prekršao granicu dobrog ukusa, ja sam nju uvredio, ja na to nemam pravo.
Ja se najdublje izvinjavam gospođi Plavšić i njenoj porodici i svima koje sam uvredio. E zbog toga me ne peče ništa. Jer ako sam grešio i uvideo da sam pogrešio, nije mi nikakav problem da se izvinim. Znaš? Ali ta etičnost koju moraš imati u politici je nešto što mi je dalo mogućnost da preživim sve ovo. Znaš? Pa znam, ali ja sam, evo sad se setim jedne stvari, nije toliko bitna, ali možda bude ilustracija. Pravio sam žurku kao klinac. I komšija ispod je čovjek odlepio bio, ja sam tad možda imao 16-17 godina. I onda on lupao tamo, pravio, zvao policiju. Ja sam došao sutradan i rekao, komšija, znamo se tu, živim 100 godina, kažem, komšija, izvinite. Kaže, on meni, hoćeš da ti ja lupim šamar pa da ti kažem izvini. Nije možda dovoljno izviniti se ovo. Mene bi peklo savest bez obzira na to. Mislim, ja sam 1000 puta se ogrešio o neke ljude i... I koliko si se puta izvinuo? Izvinuo sam se svaki put kad sam imao priliku. A najgore mi je bilo kad nisam imao priliku. Ali svejedno me peklo savest i dan danas me zbog nekih stvari peče savest što sam radio. Sam pred sobom nisam čist zbog toga. Iako to... mi je neko oprostio to. Ja sebi nisam oprostio. To potpuno razumem. E? Pa zamisli da radiš u Informeru. Pa kako te ne bi pekla savest? Au. Znači tako. Idemo s Đonom. Pa ne vidim ja šta je tu loše. Ja sam novinar 30 godina. Bravo, bravo. Ne, stanemo. Ne vidim ništa loše. Svi mi radimo neke stvari koje se, neki posao za koji smo se školovali, koji smo neko zanimanje imamo. Vi ste, odnosno ti si političar. Ja bih mogao da kažem milion stvari koje se meni ne dopadaju u vezi sa onim što ti radiš u politici. Kao što bravo, da. I treba. Pa daj, ti treba da kažeš svoje. Došao si u Informer, svaka čast. Ja to cenim. I mislim da nema tu ništa loše. Ja bih volao da svi mogu da dođu, da imaju... Da svi hoće da dođu. Pa da hoće, ali ne vidim šta je sporno da dođu. Šta. E, pa sad ću reći šta je sporno. Pa nije ništa sporno. Sporno je što nemaju, što misle da... Da, može, naravno. Sporno je to što se politika doživljava kao jedan tip borilačke veštine, fajta, gde dok ovaj drugi ne leži zgažen ispred tebe za slomljenom kičmom, dotle nisi pobedio. Ono što je najveća sistemska greška u ovoj zemlji je to što svaka stranka koja dođe u većinsku poziciju teži ka tome da uništi višestranačje i da postane jednostranačka varijanta. I onda dođe druga stranka koja pobedi i umesto da kaže sad ćemo napraviti višestranačje jer je ono važno za zemlju. Važno je da bi imao žive opcije koje bi kroz borbu argumenata davale rezultantu koja bi bila najbolja za zemlju. Umesto toga ti imaš bukvalno isključivo borbu za vlast zasnovanu na javnom mnjenju koje je formirano na jedan nakaradan način, bez predočavanja celokupne slike. Jer ti, znaš, kada kreneš tim putem, kao što se ide od Slobodana Miloševića do danas, ti imaš već iznegovane generacije koje više ne umiju da slušaju, koje ne razumeju šta im se govori. Ja sam... Pa nije to samo slučaj sa nama. Ono, nije to samo slučaj sa nama. Izvijem se. To je globalni problem. To da ljudi ne slušaju, da mlade generacije posebno ne slušaju što im se govori, ali to je već neka druga tema. Naravno da je druga tema, zato što ja ovde govorim o mojoj zemlji, Srbiji. Pa dobro, ali okej. Okay. I zato, kako da kažem, ja ne sumnjam da ima još ljudi koje žuljaju cipele. Ali to ne čini... ne čini moj problem manje. Tako da je to suština. To neslušanje je veoma tragično. Zato što ko se u svojoj nepismenosti do koje je došlo kroz propast našeg i obrazovnog sistema i svega toga, ko se potpisuje palcem, rukuje se pesnicom, to je stara istina. Ti kad pogledaš ovo veličanje
nasilja kao vrhunskog dokaza muževnosti i čega takvoga. Kada ti vidiš da, recimo, imao si ovu događaj u Banjskoj. Naoružana grupa ljudi stavi barikade, onda, ne znam, tu pogine nekoliko ljudi. Dobro. I na šta država Srbija proglašava dan žalosti zbog tih koji su ubijeni. Ali samo oni koji su po nacionalnosti Srbi. U taj ne, dan nije uopšte tako bilo. Dobro, ispravi me. Pa ispravljam. Evo, Vučić je rekao da uopšte nije to tako. Ako slušamo njega, rekao onda je nije. Da žalimo podjednako za svim poginulima. Znači, onda žalimo za svim. Dobro, evo. Albanac, 100 puta je čovjek rekao, prvo je rekao, prva stvar koju je rekao posle tih događaja, kad se po nekima... Moje pitanje glasi, dan žalosti. Da. Za kim? Za poginuli. Za poginuli. A što su poginuli? Pa zato što je tamo pravljena klima, pravi se klima jako dugo. Netrpeljivost, znači neizdrživ je život. Te se slažemo tamo? Pa, ajde mi sad reci, ako je neizdrživ život. Jeste. Kako to da sada, posle toga što se desilo, sav bojkot institucija, sve ono, nećemo da učestvujemo u ovom, nećemo onom, nećemo izbore, nećemo ništa. Na jedan put sad sve više to ne važi, nego sad ajde dajmo izbore, ajdemo sad integraciju, ajmo sad dalje. Kako to? Hoćeš da kažeš da je situacija? Da, hoćeš da odgovorim. Ne, se popravila? Ne, naprotiv. Izvini, sad samo sačke jedan moment. Isto tako, imaš situaciju u ovoj zemlji da ova takozvana opozicija, a nije opozicija, nego je konkurencija. Dobro, nije ni konkurencija. Ok, slabiji deo, ali je konkurencija. Jer konkurišu na pozicije u vlasti, a ne... Jasno, to smo objasnili. Znači, ne kandiduju nešto drugo, novo. Ne kandiduju, da. Nego samo da preužu... Oni ne kandiduju ništa. Zato sam rekao, nije konkurencija, moraš neki proizvod. Lične sujete, nemoj tako. Dobro, dajte. Sve u svemu. Ta konkurencija o kojoj pričam ne nudi ništa što bi dovelo do rešavanja ovoga. A istovremeno, kažu, mi ćemo sada u bojkot, jer ovi uslovi su za izbore neodrživi. Ne može ovo. Ovo nema smisla. Ko izađe na izbore, taj je izdajnik. Naravno, ja sam izašao sa ljudima s kojima sam... Govoriš o 97. je tako? Ne, govorim sada. Ovom je sada, da. Sam izašli na izbore i bili provučeni kroz toplog zeca najgrđe moguće, kroz svako blato, kao Vučićevi, oni koji mu daju legitimitet i drži, ne daj, tako da. Ništa se nije promenilo u izbornim uslovima, mada je bilo priče, neka, vidjet ćete vi čim prođu izbori, a mi ih bojkotujemo, ujutru posle tih izbora ćete vidjeti šta će se desiti. Da. Ništa su ništa. Naravno. Onda dođeš u poziciju da sledeći izbori, idemo na izbore. Idemo na izbore. Pa se promenilo nešto. Pa nije se promenilo, ali mi moramo izaći sad na izbore. Ali ne bi ja poredio te dve situacije. Ček. Naravno da ne bi. Pa zašto ih porediš onda? Zbog toga ti ne bi poredio, a ja ih poredim zbog toga što je to iz iste škole mišljenja koja nema nikakav obzir prema ljudima koji žive ovde ili koji žive na Kosovu. A reći ću ti zašto. Zato što ako ti vodiš računa o interesima ljudi, a to je ono što političar treba da radi, o interesima građana, onda ti gledaš kako da oni žive bolje. A da žive bolje, znaš, to nije davanje para, koliko se daje para za Kosovo svoj? Ne. Bravo, a znaš zašto ne znaš? Znaš to samo pitanje koliko se daje para se već posmatra kao izdaja. A znaš zašto? Zato što je to način na koji ti dođeš u poziciju da se prikrije činjenica. A ti hoćeš da kažeš da ne treba da se daju pare?
ovo je zamena, žive, ovo je zamena teza. Zamena teza nije. Jeste. Jer ja sam te pitao da li znaš koliko se pa da. Pa ne znam, logi, ono, za, kako ja mi o to tome znam. Pričam. Ja o tome pričam. Ja pričam o tome da podaci o tome moraju biti javni i transparentni. Ok? Jer to nisu pare nikoga doli građana ove zemlje. Svataš me? Tu je ono gde ljudi prave grešku. Što to ti ono momenta kad tražiš čiste račune, krenu te optužuju za izdaju. Zamisli ti sad ljudi tamo teško žive, što niko ne spori. Vrlo teško. Ništa niko ne spori. Ali, izmislimo. Da. Popij malo vode da... Imam neki, imam neki virus i kašljem već. Kašljem već. Dobro, znači da ću ga i ja imati sad. Pa dobro. Pa, da, šta da ne će kažeš, živ čovjek, jesu? Da ne kažeš da sam ostao nezapamćen. U svakom slučaju, kada ti dođeš do toga da ljudi nemaju čiste račune, onda nema ni duge ljubavi, kako to kaže stara srpska izreka. Ja sam uvek, kad je u pitanju Vojvodina, postavljao samo pitanje čistih računa, ništa drugo. Kad god sam to spomenuo, od 90. godine, za vreme Slobodana Miloševića, redovno, čim ja kažem, a dobro, a čisti računi, tog momenta, evo ga, separatista, hoće se odcepi, hoće ovo, hoće on. Zašto se toliko beži od čistih računa? Što je tako teško dati jasan pregled šta se događa? Ja sam otišao, bio na Kosovo pre 2 godine, jer me je sin moj, Milan, u jednom trenutku pitao, kaže, tate, si ti bio nekad na Kosovo? Ja kažem, naravno sam bio. Kaže, interesantno, kaže, ti si prvi ko je bio. Svi pričaju o Kosovo, a niko nije bio. A bili su ljudi. Čekaj, sad, dozvolite. Da. Ja kažem, sine, ajde da to rešimo tako, da sad sednemo u kola ti i ja i tvoj brat Nenad i idemo nas trojica na Kosovo. Tako je bilo. Odišli smo tamo i razgovarali sa ljudima koji su, s kojima smo se sretali, uključujući ljude u Gračanici iz ovih, pošto sam se ja najviše interesovao u tom trenutku za nestala lica. I onda smo razgovarali o tome kako su ljudi, šta možda se uradi, kako da se tu nešto pomogne, jer sam ja bio spreman da dam svoje dobre usluge nekoga ko može da razgovara sa bilo kim na Kosovu. Ja nemam nikakav problem. Van institucijalno. Van institucijalno, naravno. Ali to i dalje ne znači da nemam dobru volju. Dobru volju i jer kao patriota svaka moja mogućnost da budem od koristi moje zemlji je moje zemlji na raspolaganju i to uopšte nije sporno. I upravo zbog toga sam između ostalog postavljao pitanje ovoga puta što ide pored Dečana. Put pored Dečana, da, pošto je jako, da. Jako blizu je zida, to je baš bukvalno... Na, pa da, to je bukvalno na 10 metara, ako i toliko do zida. Što je, ako se to pusti u saobraćaj s teškim vozilima, tog momenta može da se... Da ugrozi manastir. Ne da ugrozi, nego će freske da otpadnu sa zida. Mislim, nema tu šta da se ugrozi. To je... Ma jednostavno, mislim, pričamo... Budalaštine, bre, to ne smije da se desi. Tako čak je. I njihov taj takozvani Ustavni sud je doneo odluku da to ne smije. Ne, Ustavni sud je doneo jednu drugu odluku, ali nije sad to. Dobro. Poenta je druga, da sam ja upravo o tome razgovarao i sa Albinom Kurtijem i striktno sam pitao zbog čega se to radi, onda mi je on dao neko objašnjenje. Razgovarali smo o tim nestalim osobama i tako dalje. Sad sam bio pre 2 nedelje, opet na jednoj turneji Kosovo, Severna Makedonija, Albanija, Crna Gora. Pre toga sam bio nešto u Bosni. I razgovarao sam opet sa njim, opet o tom pitanju manastira i dobio sam određena uveravanja da oni to razmatraju kako da se to sad reši, jer što bi rekao sad... Noćima ne spavaju zbog toga. Da. Ne bih ja bio tako ciničan. Nemoj. Pa ja bi, zato pa što nemoj. Se ništa ne rešava. Ali nemoj. Ali nemoj. Zašto? Znaš zašto? Zato što ako možeš da
pronađeš način da nešto pomogneš. A ja se trudim da to uradim. Znaš, koliko god to bilo malo ili nevažno, ajde da probamo da, da bar malo neke dobronamernosti se u to sve unese. Zato što... Slažim se da budem... samo da završim. Ali smo onda došli, onda sam došao u situaciju da kad sam došao u Dečane pre dve godine, prvo niko nije hteo sa mnom da razgovara, jer su se svi razbežali, onda je neki dečko koji je tamo verovatno iz nekog svog privatnog razloga, nije ni iskušenik, ni ništa, se tamo pribio uz manastir, on nas je proveo da nam pokaže, ne znam, crkvu i ovo i ono, niko, i onda su nas u pet uveče, mene, mog sina i mog sinovca, obavestio jedan tamo dečkić da mi moramo da napustimo manastir, iako smo imali dogovoreno da ćemo tu prenoćiti. I onda su nas izbacili. Jesi kad čuo da se izbaci neko iz manastira koji je došao na konak? Pa verovatno postoji razlog što se to uradio. Ja tebe pitan, jesi ti čuo neka za to? Ima ovaj, sad ja jesi, volim da se naš mar čekam. Jesi čuo ili nisi čuo? Nisam čuo. Naravno nisam čuo, nisam čuo ni ja. Ali sam čuo takođe da je Slobodan Milošević sletao helikopterom u portu manastira Hilandar i isto su monasi se zatvorili u kelije iz razloga nekog su se zatvorili. Ako ja smem da primetim. Ovi monasi, ne pričam, ali mogu ja da kažem, mislim, kad već diskutujem. Ne, ne, ali to je super, samo pazi, porediti mene i Slobodana Miloševića je zaista... dosta maštovito. Ne samo, nije maštovito, poredim sličnu situaciju, ti si došao u Dečane, on je došao na, u Hilandar. Samo što je mene... I obojice ste na vrlo sličan način dočekani tebi. Verujem, za ovo znam da je bilo tako. A... ovo je bilo ovo tačno kao verujem, što da. Ti kaže. E sad ja tebi postavljam pitanje. Ne tebi, sebi dobro, postavljam dobro, pitanje. Dobro, dobro, sebi. Sebi postavljam pitanje. Kako onda misli neko u tim Dečanima da nešto reši, ako neće ni da pokuša da uspostavi bilo kakav odnos sa bilo kim iz vlasti na terenu gde se taj manastir trenutno nalazi? Pa nisam ja siguran. Sigurno da je to tako. Ne, ja sam više da nego Sava siguran. Janić nije primao nije. Sve, jelba, nikad. On je primao Đilasa i Jeremića. Ne, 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 govorimo o našim političarima. Govorim, je li primio Kurtija? Jeste. Kurti je primio. Ne znam tačno Kurti, ali je primio sve do tadašnje. Ja pitam, jesi primio Kurti? Ne znam. Ja znam. Nije. Nije. Zašto? Pitaj ga. Jer ja nisam stigao da se sretnem sa njim, zato što su izbegli da mi kažu i dobrodošao ili ne dobrodošao ili što si došao. Znaš, e vidi, okay, ako će tako neko da se ponaša, razumeš me, onda šta ja treba da učinim? Samo zato što su privremeno, tu, ne, na nečemu što je staro 700 godina. Pa svi smo mi privremeno. Ja se slažem, ali ti to ne daje pravo da se prema nečemu što je svetska kulturna baština odnosiš tako da koristiš kao svoju kartu i svoj adut za ucenjivanje okoline. To je nedopustivo. Na koji način? Upravo na ovaj o kom ti pričam. Jer kada ti... To je njihova, oni su tu trenutno šta je to njihovo? Šta je to? Dečani? Da, šta je manastir, to? Šta je to njihovo? Pravoslavne crkve. Šta je to? Bratija živi u tom manastiru i to je njihovo... To je njihovo njihova šta? Kuća trenutno, pa njihovo prebivalište. Ali to je prebivalište. Jeste. Međutim, to prebivalište... I nije ih niko pustio to slučajno, nisu oni slučajno tu došli kao nabasali uvidio lepa kućica pa da dođemo tu konak. Neko ih je tu postavio. Ja s tebi postavljam još jedno pitanje. Dobro. Jeste ikad čuo da nekoga izbace iz manastira kad dođe na konak? Ne znam, to su više retorička pitanja. Ne, nisu uopšte retorične, vrlo konkretne se meni konkretno desilo. Pa tebi se konkretno desilo, ali ja ne mogu da znam, sad kaže si čuo, nisam čuo, to ne znači da se nije desilo. Afi. Što ja nisam čuo, ja mnogo toga nisam interesantno čuo. Interesantno da nikad nisi čuo ni za šta što ima veze sa licemerjem Srpske pravoslavne crkve, što ma, nema sam veze ja više, sa zloupotrebama. Možda čak više nego što si ti čuo, ne mislim da te vređam. Sa zloupotrebama koje se tu događaju. Da. Znaš, i onda ćemo da generalizujemo i da optužimo kompletnu crkvu. Ja ne crkvu. Generalizujem ništa, ja govorim o vrlo konkretnim dobro, slučajima. Dobro, ovo je situacija koja ti se dogodila, slažem se. Neprijatno si se osjećao zbog toga, ali to nije razlog da imaš stav generalno prema crkvi, ono baš što vidim. Je, kod nas crkva. Je gostovo. Da. Srpska pravoslavna crkva je prvo, ona je praktično set kasarni za ekstremističko delovanje
srpskih nacionalista. To je Srpska pravoslavna crkva. To? To. Mm-hmm. Jer tamo gde više nema potrebe za tim, od čega se odustalo, recimo u okolini Šibenika. Dobro? Koliko se investira tamo u manastire? Ne znam. Pa, nisam ekonom. Ja znam. Dobro. Ne investira se. A zašto? Zato što više nisu potrebni. Dok je trebalo praviti pobune, dotle je to bilo interesantno. Sad više to tamo nije bitno. Ali odakle ta, tako rigidan stav? Pa, znaš kako, sad ću ti ispričati neko nešto. Neko te mnogo uvredio ovaj, u crkvi, pa jako, si tako. Pa znam, jako, ali ne nije mene. Opet razlog ali da imaš... Ali ne mene, nego? Ne mene. Ne, vidi, ja sam nebitan. Potpuno nebitan. Ono što je mene povredilo, dobro, ne uvredilo. Da, povredilo. Povredilo. To je što je jedna institucija koja bi trebalo da bude barem hrišćanska, ako ništa drugo. Dobro? Ja se malo šalim na temu Novog Zaveta i, pa i Starog Zaveta i tako malo se tu... Zato što, slušam, znaš, slušam šta. I to kada, znaš, ljudi insistiraju na, ne znam, ovome ili onome, pa padaju u nesvest zato što su pročitali jednu jedinu knjigu, to me ne impresionira. Naravno, i Stari Novi Zavet spadaju u to. Ajde malo šire da pogledam. Malo. Evo, ne moram. Slažem se, pričat ćemo šire, pa a kad ovo, ćete pitati nešto posle toga. Da, naravno. A ovo, zašto sam toliko povređen? Da. Zbog toga, što recimo, kada sam 5. septembra bio na Cetinju, kada je bilo ovo, je li ustoličenje ovoga Joanikija. Što je to jeli? Jeli je zbog toga što, znaš, kada ti praviš desant na jedan grad i to, znaš kakav, ja sam, a ti to odlično znaš, što učestvovao, što vodio nešto demonstracija, tako? Da. Da li mi veruješ da nikad u životu, ni na jednim demonstracijama na kojima sam bio, nije bilo suzavca koliko je bilo na Cetinju tog dana. Da li mi veruješ da ja nisam mogao da verujem da ljude gađaju šok bombama? Znači, ne da bace među ljude, gađaju. Mogu ti pokazati fotografije da pucaju na ljude gumenim mecima, da bi ih rasterali. A šta će ti ljudi tu? Pa možda zato što stanuju tu. Možda zato što... Šta ste gledali? Gledao sam, zašto neko dolazi da se protivi ustoličenju mitropolita Crnogorsko-Primorskog? Čemu to? Pa možda to ima neki razlog. Evo, ja se juče oduševio, izvini digresija, ali možda da oslikava to. Juče je bilo otvaranje, odnosno otkrivanje spomenika u Bregalničkoj ulici, otkrivanje spomenika biste generalu Draži Mihajloviću u Bregalničkoj ulici na mesto gde je bila njegova kuća, to je spomen sobota. I otišao sam da vidim, ne ideološki opterećen, da li ovo ono podele četnici partizani, ne ulazim u to, otišao sam da vidim da li će se desiti upravo to. I nije se desilo. Nisu došli neki Subnora, nisu došli neki potomci prvoboraca ove ono, one brigade i tako dalje, Knoja Noja, nego su došli ovi koji su poštovaoci lika, možem, ne ulazeći u to uopšte, znači u prirodu stvari, došli su ljudi koji podržavaju to, sledbenici Ravnogorskog pokreta, došli, održe, ovi ljudi su odsvirali gusle, Matija Bećković je pričao par reči, i to je to. Jel može tako? Ne može. Zašto? Zbog toga što sa kolaboracionistima okupatora nema razgovora na tu temu. A ko su kolaboracionisti, izvini? Ko su kolaboracionisti? Da. Četnici koji su zapalili kuću moga dede Lazara Čanka, ti su kolaboracionisti. Gde, u ulici? Moj deda Lazar Čanak, ne. Ne, ovde. Ovde, da. Moj deda Lazar Čanak je bio prvoborac i komunista predratni. I ja sam preponosan na mog dedu Lazara Čanka. Dobro. Zbog toga što je on bio spahijski sin. I on je mogao da bude šta god je hteo, ali je pošao za jednim moralnim i etičkim načelom koje je tadašnji komunistički pokret imao. Ja ne kažem da nije bilo posle
s čega god hoćeš, ali mi ne pričamo o posle, pričamo do kraja Drugog svjetskog rata. Ali i jer sad posle... zato što je, naravno, žalosno je da ti je stradao deda, meni je stric stradao, ubili su ga, znaš, isto tako. Ja bi sad mogao da mrzim je tako sve. Ja ne mrzim. Ja ne mrzim. Ja i samo da kažem da, je... da su komunisti svi ovakvi i onakvi, da su partizani bili svi ovakvi i onakvi kolaboracionisti. A i bilo je sijaset primjera da su, da su sarađivali sa, sa raznim okupatorima. Partizani. Aha. I komunisti. Isto kao što su neki četnici. Neki sarađi... četnici da, neki. Sarađuju. Ali da ne idemo u to, nismo ni, ni ti ni ja. Ja sam studirao istoriju, ti nisi. Ali ovaj... ali da ne ulazimo u te, nego da se pita zašto, zašto sebi daješ za pravo da, da tako oštro kritikuješ crkvu i da govoriš kakva bi crkva trebalo da bude, a sam nisi, a sam ne ideš na liturgiju svake nedelje, ne postiš, pretpostavljam, i nisi baš revnosan vernik. Ja nisam vernik uopšte. Pa dobro, i zašto onda imaš potrebu da kritikuješ crkvu? Ja nisam ostrašćen tako, mnogi mi se stvari ne sviđaju, a ne istupam javno zato što, tako. Zato što crkva ugrožava moj način života. Na koji način? Na vrlo jednostavan način. Crkva je u Srbiji, čiji sam ja državljanin, dobro, jasno u Ustavu navedena kao odvojena od države. Pa jeste odvojena od države. Nije. Nije. Zbog toga što ne može da ima državni organ kao što je Ministarstvo unutrašnjih poslova Krsnu slavu. Ne mogu predstavnici Vojske Srbije da nose baldahin patrijarhu. Zašto ne mogu? Pa ne mogu, zašto je to protivustavno? Pa mislim, zato što mi smo vratili, imaju sve država... ovaj, ispovedanje vere u, u Vojsci Srbije dozvoljeno svim religijskim. Ja nemam nikakav problem s tim. Dobro, i šta ja imam to problem s tim? Što to može da se radi van državnih institucija. U državnim institucijama, od unošenja badnjaka u predsjedništvo pa nadalje, to su sve stvari koje su nedopustive. Jer nije to, pitanje da li to meni smeta ili mi ne smeta. Meni smeta to što, ćemo došli u što smo došli u poziciju, da je sada to sve kao normalno, sve to kao srpski domaćinski. I sad kao je u redu, je kao srpski domaćinski. Zgrada predsjedništva Srbije nije ničija kuća. To je radno mesto predsjednika Srbije, koja je po Ustavu sekularna država. Samim tim, verski obredi se ne mogu odvijati u državnoj, državnim zgradama. Tačka. Ne može da postoji veronauka u školama. Hajde bre stop. Zašto ne može? Zato što je, zato postoje crkve. Pa ite u crkvu u nedelju. Pa bila pa... i, ran, i pre toga, pre no što su komunisti došli, je bila veronauka u školama, pa nije to niko smetalo. Ali, pa, okej, okay. Pa bila je, bila, ali bila je... Muslimani i muhamedanci učili su... ali je bila kraljevina i bilo je drugačije državno uređenje. Dobro, i oni su došli demokrate 44. Primećuš četvrte koliko i sad više ne možeš da izdržiš ovo što govorim. Jel primećuješ koliko mi upadaš? Pa, da. Da. Jel primećuješ da više ne možeš da izdržiš? Jel primećuješ da... Ne samo razgovaramo. Ne razgovaramo. Aha. Ne razgovaramo jer mi upadaš u reč. A upadaš mi u reč zato što je to, to je upravo ono o čemu ja govorim. Dobro. Kada pričamo o ovoj zemlji. Da onog trenutka kad se nešto ne dopada, znaš, to više nije da saslušaš pa da daš kontrargument. Nego je to sada već prekidanje, jer to počinje da smeta tom diskursu koji je mainstream u ovoj zemlji. Ne, uopšte nisam u tom Rusi mainstream. Su zločinci. Kreml je fašistička tvorevina koja vodi čovečanstvo u propast. Vladimir Vladimirovič Putin je najveći zločinac postojeći trenutno na planeti Zemlji. Dobro. A istovremeno te... predsjednik naše države se sreće sa njim u Kini. To je tvoje mišljenje. Nije moje mišljenje, nego se on sreo s njim u Kini. Ne, to on se sreo s njim, a to da li je on zločinac, prvo Rusi ne mogu biti zločinci. Kako ne mogu? Pa ne mogu kao narod, šta je to kolektivizacija, ono kao... Opet kažeš da ne generalizuješ, sad se ne svađamo i ne upadam ti u reč, a sad si upravo najveću moguću generalizaciju napravio. Rusi su zločinci. Baš sam zato to uradio da bi video tvoju reakciju. I kakva je reakcija, ti se dopala? Smešno je. Što? Pa zato. Što je smešno?
U svom slučaju, mm-hmm. Rusija, država Rusija je zločinačka teroristička tvorevina ovog trenutka. Lično sam bio u Harkivu, znači niko mi nije pričao, ja ode, znači to ja to u te priče kao video sam, nisam video ovo, ono, odem pa pogledam. E pa bio sam tamo. I? Juna prošle godine su zasipali Harkiv svakodnevno brdima ovih kasetnih bombi. A onda kada je pre par meseci Ukrajina dobila kasetne bombe, onda je počela za pomaganje, aman kukulele u pomoć, pa to je zabranjeno oružje, pa drži ne daj. A godinu dana zasipaju Harkiv kasetnim bombama. Ruše sve pred sobom, uništavaju sve pred sobom i napravili su takav pokolj da će tek kad prođe rat se videti šta su, slažem šta je sve se urađeno. Da će se videti tada ako se bude videlo. Ali ne znam zašto mi pričamo sad o ovom i zašto pokušavaš da mene uvedeš u priču kako ja branim Putina ili Rusiju. Ne, hoću da kažem sledeće. Imaš tih nekoliko teza. Znači, dobro. Rusiji treba uvesti sankcije. Okay. Zato što je Rusija teroristička država i to je zločinačka organizacija. Kosovo je nezavisna država. Nije. Svataš da ne možeš da sačekaš da završi? Ne pričam, pa ja kažem nije. Ne. A zašto ne dozvoliš da završi? Ajde, dozvoljavam ti da završi. Pa sad više nije uopšte važno. Pa jeste, ja postigo ono što sam hteo. A to je da ti pokažem koliko živimo u zatrovanom društvu. Da ti mene pozoveš da razgovaramo, da čuješ šta imam da kažem, a onda ne možeš da čuješ. Ne, čujem vrlo. Čujem vrlo. Nego meni se, ja samo pokušavam da razgovaram o tome i da pokušavam da doprem sve vreme, pokušao sam pitanjima da doprem do tebe, čemu tolika ti govoriš s jedne strane o toleranciji, ili tako? Tako je. Sviđa mi se gest, znači zato sam ga pomenuo kada si došao posle 5. oktobra na Pink, jer ja mislim da u onom ludilu je to bio pravi gest. Bez obzira, sad ne ulazimo ko je šta, kako, zašto. Znači, to je bio gest za razliku od tvojih drugara iz DOS-a koji nisu pravili nisu takve gestove. Pa dobro, kompanjoni u tom trenutku. No. Izvinjavam se. Ko je autor slogana zapuši nos pa glasaj za DOS? Ti. Ja. A zašto sam to pred izbore, znači ne posljedno, pre izbora sam to govorio, zato što sam video šta je unutra. Jasno, I pošto sam znao šta je unutra, meni je bilo potrebno, u političkom smislu, da se pokrene nešto, neki proces u Srbiji, zato što je ta mrtvouzica do koje se došlo sa Slobodanom Miloševićem. Ali nisam to htio da sada sa Slobodanom, odmah pobignemo negde u stranu, a ne razjasnimo ovo. Znači, ja bi samo, govorimo o stereotipima koji su štetni, je tako. I sad je stereotip, ti si došao sa stereotipom da smo mi bolesni, na primjer došao si Informer i imaš stereotip da smo mi ovakvi, onakvi, ok, ne sviđa ti se, super. Crkva je ovakva, generalno ovo, ne bunim se ja, ti naravno imaš pravo na svoje mišljenje, ali s druge strane govoriš o rušenju stereotipa, o potrebi da se neke stvari smire ovde, tako da ne ratujemo, da politika ne bude arena u kojoj ćemo da lovimo jedni drugima ruke i vratovi da jurimo jedni druge po ulicama, ali tako. Ali onda imaš jako, nemoj pogrešno me shvatiš, imaš rigidne stavove prilično. Naprimjer? I onako prilično određen. Pa eto, sad dođeš to vezano, u vezi sa ustoličenjem Vladike Joanikija, pa onda podrška Milo Đukanoviću, ok, to je tvoje pravo. Podrška Milo Đukanoviću? Pa da. Ja uopšte ne razumem šta je... Ne, sad nabrajam. Ali šta je tu sporno? Ma nije, sam sam rekao da nije sporno. Vidi. Nije sporno. Onda decidiran stav, znači da, kao da pokušavaš da se većinsko mišljenje u Srbiji, možda ono nije ispravno, ali je većinsko, da pokušavaš da udariš kontru skroz i time izazoveš onako, kao da ti je zadovoljstvo da izazoveš to je žešću reakciju. I mene si sad pokušao da nabidiš da ja ne mogu da izdržim i da sam ja ostrašćena. Nisam. Naprotiv. Isto mi je želja da budu smanjete. Kada budeš pregledao snima koje vidjet ćeš. Da sam ostrašćen. Pa nisam. Kako se trzaš. Ali nije to... Dobro. Ajde, to što nije sam bolestan. Ok, važi. Kad govorim o ovome, evo ti pogledaj. Dobro. Lideri hejterske opozicije,
akademik Dušan Teodorović, Vesna Pešić, najstrašnije napali najboljeg tenisera svih vremena Novaka Đokovića i vice šampiona sveta u košarci. Bolest mozga u terminalnoj fazi. Ludi od mržnje. A dobro, to su tabloidni naslovi. To su tabloidni naslovi. To postoji svuda u svetu, mi smo tabloid, mi to ne krijemo. Šta hoćeš da budemo politika, ono ne, kao da imamo akademik Dušan Teodorović rekao za proslavljenog tenisera to i to, pa mislim, to neće niko pročitati. Pa naravno neće. Pa šta je onda poenta, šta da pravimo sa gubitkom novine? A, bravo. To sam ja rekao na početku, da odmah mi pravimo ono, ono što... Vidi, ja idem i kod Milomira Marića. I dobro, naravno. Zato što je Milomir Marić, potpuno je jasno, on je čovjek prodao dušu đavolu i to je to. Ja to njemu kažem, mislim, nije to nešto što ja, kako bih rekao, tajim, da je moje mišljenje. Ali je stvar u tome da je njegova, on mi je dobar primer, zato što je on otišao na tu priču o gledanosti do kraja. I onda on, sve što je gledanost, koliko god da je bizarno, ako je gledano, to je u redu. Imaš i na drugim televizijama istu tu priču. I jednostavno u toj, ili evo, da bude tiražno. Ovaj konkretno primjer nije sporan uopšte. Tabloidni, ovi tabloidni naslovi su ovakvi i onakvi. E sad znaš kako? To onda napravi situaciju da meni zvoni telefon, ja se javim, Srđan Đoković me zove. I kaže, jeli, šta si ti pričao za Novaka da njega ne vole, a ne znam, ovoga Jokića vole ovo. Ja kažem, izvinjam se, gospodine, o čemu vi pričate? Na što on tu krene? I tad ne bih da koristim sve psovke koje mi je uputio i uvrede. I ja prekinem vezu, rasprijam se budalom. Radi se o sledećem. Pošto je Srđan Đoković verovatno jedan od najvećih primitivaca koje sam u životu video. Da, sad nema da pričamo kad čovjek nije tu, mislim. Pa nisam ni ja bio tu, ja sam bio druge strane telefonske linije. Razgovarao se, to je vaš privatan razgovor. Vidi. To ste, kad se ti telefonom zoveš nekog da ga vređaš i da mu pretiš, to nije privatan razgovor. Jesi ga prijavio? Naravno. Dobro. I znaš šta se desilo? Ništa. Pa ne je dobro. Pa nije dobro. Nije dobro, zašto to ne može? Tim pre, što niko ne spori da je Novak Đoković spektakl istorijski, teniski, fiskulturnik koji je uspeo da napravi što niko do sad nije, što je nevjerovatan uspeh. U tom segmentu. U tom segmentu. A nema mi sad generalizati. Šta sad, Novak Đoković treba ti radi operaciju na mozgu, on je kao najbolji ikada će to da uradi najbolji. Pa zato što je čitava priča o tome da kada se priča o političkim temama ili o bilo kojim drugim, socijalnim, ekonomskim i tako dalje, tu kompetentnost tih popularnih ljudi, sa pravom popularnih, ništa ja ne sporim, prestaje da bude relevantna. Kako da kažem? Slažem se ja s tim. Pa znam, ali onda ne može da me ovaj primitivac zove telefonom, ne znam otkada je moj telefon, da bi me vređao na najgnusniji moguć način i pretio mi, a onda kad se ja tražim od policije da odreaguje, ništa se ne desi, jer Bože moj, znaš, to je otprilike nacionalno bogatstvo, je porodica Đoković. Vi be ljudi pri sebi. Ista priča i sa crkvom, da što god, ko što je nekad bilo, čim imaš partijsku knjižicu, otprilike si zaštićen, sad čim imaš navijački dres ili mantiju, si zaštićen. Od čega si bre zaštićen? Pa nije to baš tako. Ne, nego je baš tako. I tu jeste problem. Ne, nije generalizacija. Generalizacija je, kada sam rekao, Rusi su zločinci. To je generalizacija. Zašto je Rus? Nevoljna razlika. A pripadnik crkve nije nevoljna. Ti se učlanjuješ tamo. Je li tako? Dobro, i šta je to sporo? I samim tim, to nije generalizacija. Jer kada neko kaže da su, ne znam, Jevreji svinje i da ih treba pobiti, to je jedna priča. Ali kad kažeš da su SS-ovci svinje
i da ih treba pobiti. To je druga priča iz jednostavnog razloga što je to nešto gde su ljudi odlazili da to budu, da postanu pripadnici te grupe, a ovo si po rođenju. Ne, oni su to, to je samo način da, da se, sebe približe Bogu ako su verujući. Ti si ateista, okej. Bravo, ako su verujući. Pa naravno. Ako su verujući. Ali stvarno misliš da je procenat verujućih u crkvi jako veliki? Ne, nije. Bravo. Ja, to je neka druga priča. To je neka druga priča. Ali Ta je priča u osnovi svega. Da, ali meni nije jasno zašto ostrašćenost toliki, zašto generalizuješ... Da je tu ostrašćenost. Pa zašto vrlo ostrašćeno govoriš o crkvi? Izvini, ako sam ja, koristeći moj lični uticaj, dobro, koji je ništavan, evo, nije bitno, ali stigao do Albina Kurtija da ga pitam ovako, šta se događa sa tim putem, jer je to svetska kulturna baština, Dečani su svetska kulturna baština. I to je daleko nadilazi priču o ne znam, Srbima na Kosovu ili ovim ili onom. Razumeš me? I to ne uradim jednom, nego dva put. I ne treba nikakve hvale za to, ja, to je moja ljudska dužnost. Razumeš me? Isto kao što bih se založio da sam mogao da se ne sruše budini kipovi u Afganistanu kad su talibani to rušili. Sećaš se toga. Isto kao što je rušenje svih bogomolja nedopustivo. Od Ferhadije pa nadalje. Ne samo bogomolja, bilo čega što... Polako. Da krenemo od bogomolja. Pa nadalje. Da vidimo šta je sve to što je nedopustivo. I da se zapitamo oko toga koliko smo mi spremni da prihvatimo različitosti. Različitosti koje ne ugrožavaju drugi. Mene uopšte ne ugrožava neko ko je drugo od mene. Da li nacionalno, verski, seksualno, ovako, ovako. Me uopšte ne ugrožava. Ja nemam nikako pravo da se u to mešam. Razumeš me? Dobro. Ali kad me ugrožava, razumeš? Kada to počne da krivi istoriju, kada ti živiš u falsifikatu države koja je sazdana na falsifikatu istorije, onda dobijaš nešto što je vrlo ozbiljan problem. Sad i dalje ne mogu da shvatim poentu. S jedne strane, sad u istoj misli, malo te ne, kreneš, pričaš o tome kako te ne ugrožava niko, kako ti nikog ne želiš da ugroziš i odjednom kreneš vrlo oštro na određene, ono, verovatno izabrane tačke. Naprimer? Pa crkvu, na primer. Ne, na Srpsku pravoslavnu crkvu. Dobro, a što baš na, misliš da... Zato što je najveća i zato što se potpuno infiltrirala u državne organe na način koji je protivustavan. Zato. Tačka. I zbog toga govoriš o tome da su ljudi koji su pripadnici crkve dobrovoljno, svi su isti, ili tako? I ljudi koji su odnosno pripadnici, da, krstili su se i pripadaju Srpskoj pravoslavnoj crkvi, svi su loši, tako? Svi su odgovorni za pojedinačne postupke, na primjer, nekih ljudi. Zato što te nije bratstvo manastira Dečani primilo, kako si očekivao. Ne treba da me prime. Ne treba da me prime. Nema niti treba, niti bilo šta tako. Ali, znaš, nemoj očekivati da ako nećeš da prihvatiš ruku koja hoće da pomogne, dobro, onda nemoj da se čudiš posle kad više ta ruka neće biti pružena. Znaš, i to je suština priče. Ja prema kulturi i umetnosti imam veoma jasan stav, jer što bi rekao Winston Churchill za vreme Drugog svetskog rata, kada je pravljen budžet za tu godinu ratnu, pa su svim ovim ministarstvima smanjivani budžeti, da, dobro, da bi bilo dovoljno, osim budžeta Ministarstva za kulturu. I kada su ga pitali zašto, on je rekao, pa da, ako nemamo kulturu, a šta onda u stvari branimo? I upravo to, šta u stvari branimo, šta je ono što čini ovu zemlju, šta je ono što čini Srbiju kao državu, šta je to, je li to novine, jesu to tabloidi, ne, jesu to reality, ne, a šta čini ovu zemlju?
Čekaj, sam si bio crkva. U Bijaliću. Crkva. Ček. Naravno da sam bio. A jesi se sećaš zašto sam bio? Zašto? E, zato. Jesi gledao reality u kom ne. Sam bio? Bravo. Malo, samo ne gledam reality. Bravo, ne gledam ni ja. Pa dobro si bio. Bio ja sam zbog bio. Toga što sam, je to bila jedina šansa da iznutra, kad sam ušao, razobličiš to. Govorim i na svakom mestu ponavljam da je to najveće dno na koje čovjek može da padne. Ali to ne možeš reći onima koji neće da te gledaju. Ne možeš reći onima koji neće da slušaju. Ti, pa zašto sam došao ovamo? Zašto idem svugde gde me zovu? Zato što upravo kada razgovaraš sa drugima i drugačijima o stvarima u kojima se ne slažete, imaš šansu da te možda neko čuje. Pa ne mora da se složi. I da, ali je stvar u tome, zato sam ušao i u taj reality, jer je to bila šansa, još u tom, izvini, u tom trenutku je taj reality bio Francuska akademija nauka za danas. U svom slučaju, kad sam ušao tamo, sam, nekoj devojčici tamo koja je bila, čitavu jednu noć, tačku po tačku objašnjavao da je to štetno. Da će ta slava koju donosi prisutnost na medijima, to bez toga što bude iznutra potkrepljeno nekim, nečim što je čvrsto, trajno, jasno, nešto što daje istinsku težinu toj osobi, to ispari koliko do sutra. Jučerašnje novine, niko više neće da, nije da kupi, da čite. Pa isto i sa jučerašnjim ljudima iz bivših realitija. Ako iza njih ne stoji... Da li je njihova volja slobodna? Da li će ući u realitiju? Da li je njihova slobodna volja? Zašto? Znaš zašto? Zato što to što čovek se za nešto odluči ne znači da je on to hteo, nego znači da je zbog određenih okolnosti doneo takvu odluku. Da bi čovjek imao slobodnu volju, on prvo mora da bude slobodan. Čovjek koji nema para nije slobodan. Čovjek koji nema posao nije slobodan. Čovjek koji nema krov nad glavom nije slobodan. A u ovoj zemlji najveći broj ljudi to sve nema. Kako to misliš? Tako kao što sam rekao. Pa ljudi imaju posao danas, samo nema posao koji neće da radi, veri mi. Eno, prođeš gradom, ne znam kako se voziš, ono, trafika svaka, prodavnica, tražimo pekara, tražimo... Da. Tražimo radnika, radnicu. Tako je. Neće niko to da radi, sve će budu... Neće niko to da radi pod tim okolnostima. Pa dobro, možeš da radiš egzistenciju, da stvaraš. Bile su mnogo teže okolnosti nekad. Aj. Yes. Ček. Ali je postojalo nešto... Udobičano, ti si studirao istoriju. Jest. E, a ja sam završio ekonomiju. Jest. Sad ti kažem nešto iz ekonomije. Ajde. Ti znaš šta je inflacija? Znam. Dobro. Inflacija je kada ima sve više novca koji sve manje vredi. Je li tako? Pa. Zar nije rast cena na malo? Ne. To je drugo. Ovo je inflacija. Dakle, postoji formula, nije sad ti bitno. Dobro. Bitno je nešto drugo. Dakle, opadanje vrednosti novca. Kupovne moći. Kupovne moći, to je to. Ajde, tako da, to je to nešto. E sad, gde je poenta sa tim kako dolazi do inflacije? Preko 60% inflacije proističe iz gubljenja poverenja u novac. Ti ako ne veruješ da ćeš sutra moći za pare koje imaš u džepu nešto da kupiš, ti ćeš požuriti da to kupiš danas. Taj ko je uzeo te pare će takođe, misleći tako, požuriti da kupi nešto sledeće za te pare. Sledeći isto tako. I u stvari ta novčanica ili taj novac u bezgotovinskom plaćanju se multiplikuje brojem obrta za jedan dan. Ubrzava se to jer svi hoće da se oslobode novca. Tog lošeg novca. To se inače oslobađeno od lošeg novca u korist boljeg i se zove grešamo u zakon. Sve u svemu. Dobro. Dakle, pitanje je toga da dakle nešto što bi trebalo da je čisto ekonomska kategorija, opala je proizvodnja, ne znam, situacija je promenila, novac više to ne prati i tako dalje, tako dalje. Više od 60% je čista psihologija. Ako ti veruješ da će sutra tvoj novac vredeti koliko vredi danas, ti nećeš žuriti da ga se ostresiš. Ako ne veruješ, ti ćeš žuriti da ga, jeli... Stižem do pojenta. Dakle, to poverenje u novac. U tako egzaktnoj stvari kao što je ekonomija, proizvodi
više od 60% procenata inflacije. Zašto ljudi neće da rade ovde? A ja ti garantujem da, recimo, nažalost, imao sam problema sada kada je bila ove oluje u Vojvodini. Tako je, pa mi je na salašu odneo krov neki od kuće, pa su sad ljudi došli da to nameste. Vidi. Svi koji su bili na tom krovu da ga nameštaju, niko od njih nema manje od 17 godina. Niko. Ma to je jasno, to smo, tako smo i počeli. Ali zašto? Zašto? Zato što je poverenje u društvo, ovo ovde naše, izgubljeno. A poverenje je izgubljeno zato što država je nešto što mora da bude jako i što mora da bude nepristrasno. U zemlji gde ti imaš situaciju gde je ta nepristrasnost najblaže rečeno dovedena u pitanje, gde postoji osjećaj ljudi, uopšte ne tvrdim da je istinit, ali osjećaj da ništa bez veze ne može da se uradi. U zemlji u kojoj se neko zaposli, evo izmislit ću sada, kao srednje medicinsko osoblje, i onda se zaposli ovako, onda mu dođu sa papirom i kaže, a sad na ovaj papir napiši 20 sigurnih glasova za takvu i takvu partiju. Ok? To što ti sada govorim, nisam ja izmislio. Nisi. Nego sam ja to gledao. Meni dolaze ljudi da se žale, pitaju me šta da rade. Jer im je taj posao potreban. To je bilo i pre ovih i pre onih tamo. I pre... Ja ću ponoviti još jednom ljubazno. Da, da, ljubazno. Ljubazno ću ponoviti da ne pričamo o pre ovih ili onih. Ja ti pričam o sada. I pričam ti o tome da ljudi kada žive u takvoj zemlji će gledati da iz nje odu. Nisam rekao da je to isključivo zasluga ovog režima i ovog sadašnjeg sistema. Da. Ništa. Ali govorim da je sada to došlo dotle da na krovu koji treba popraviti niko nema manje od 70 godina. Za par godina će ti ljudi pomreti. Hoće. I više neće imati ko to da uradi. Zato što neće da radi to. Ali ne, nije stvar da li hoće da to da rade, nego je stvar u tome što neće da rade ovde. Jer ne rade oni ništa drugačije poslove tamo gde odu u inostranstvo. Ma znam, ali sada je najunosniji posao, tu se ne slažem s tobom. Zato što šta god danas da uradiš, ja sam novinar, nisam čovjek koji je vičan u majstorskim poslovima. Ne umem da hoblujem parket i te stvari. Dobro. A danas je teško naći majstora. Ali oni majstori kojih ima, ako uspeš da ga nađeš, ozbiljno to naplaćaju. Šta je tu loše? Ako uspeš da ga nađeš? Pa zato što neće niko taj posao da radi. Ne zato što su loši uslovi za rad, jer ljudi imaju više para mnogo nego što su ranije imali. Ti zaboravljaš da ti, gde su ti majstori koji su bili? Otišli negde ili ih nema zato što se ne... Ne, nego su otišli. Ali... I oni su otišli zato što tamo imaju sigurnost koju ovde nemaju. I to je stereotip. Što iz nekih starih vremena koje ti ne želiš da pominješ. To je stereotip, ali to, ako i jeste stereotip, možemo složiti da jeste. Dobro. Ali to ne znači da nije tačan. Stereotip ne znači da nešto nije tačno. Da, ali stereotip. I zato problem... što je danas, mnogo, izvini, molim te, mnogo veći problem to što zato što imaš decu, ja imam decu. Neće niko da ode, danas je to blam, da ti odeš da završiš zanat. Mi imamo dualno obrazovanje, zašto ga imamo, neće niko završava zanat. Kod nas na zanat idu deca koja neće da uče. To je kazna kod nas, a ne zato što se loše od toga živi, nego neće niko da radi i hoće da budu, to je onaj vic sa menadžerom stoke za Crnogoru, kaže, niko mi se nije javio na oglas za pastira. Da čuva, kaže, pa nisi dobro napiši, tražimo menadžera stoke, onda će se. Svi hoće menadžeri da budu, svi hoće da sede u kancelariji, da radi s kancelarijske poslove. Neće niko da radi prljav posao, to da uprlja ruke. Mnogo lepše ovako. Izvini što sam odužio. Kada sam podneo ostavku u Skupštini Srbije, a podneo sam ostavku zato što sam bio umešan u neku kafansku tuču, da ne bi slučajno neko pomislio da ću se pozivati na imunitet ili nešto tako, sam odmah podneo ostavku. Sećam se. Sećaš se. Znaš šta sam radio do sledećeg puta kad sam ponovo bio izabran u Skupštini? Šta?
Radio sam kao kuvar. Super. Naravno. Ja imam završenu kuvarsku školu. Još bolje. I, naravno. Naravno, pa kako bi radio bez toga. Sve u svemu, ja garantujem da dobar kuvar može ozbiljno lepo da zarađuje. Ozbiljno može da zarađuje. To nije uopšte sporno. Međutim, je sporno to što je toliko nepoverenje u to šta će se dalje događati. Da jednostavno taj stereotip nesigurnosti se pretvorio u koncept razmišljanja. Da, upravo o tom i priča. I to je, znaš, politika ima jednu osobinu koju sam naučio za ovih 30 i kusur godina. Nije poenta šta je istina, materijalna, fizička, nego šta je percepcija te istine. Šta je ono kako ti vidiš tu istinu. I u tome kako ljudi vide tu istinu, najveće zlo koje se desilo u ovoj zemlji je to što su ljudi od nje digli ruke. Znaš? I to mladi ljudi su digli ruke, jer otprilike ti kad pogledaš ko je recimo Novak Đoković, čovek koji je bez svake sumnje vrhunski sportista, legenda svih vremena, znači nije uopšte to pitanje. On je čovek milioner iz Monaka, kako da ti kažem. Ništa sporno. I ništa sporno, jer je sam to zaradio i nema nikakve veze. Naravno. Međutim, jel ti vidiš do koje mere je taj sportski uspeh koji je on postigao, postao u stvari za jedan veliki broj ljudi u ovoj zemlji, koji nikad u životu tenis nisu pogledali pre Novaka Đokovića, je postao aspirin za duboko poljuljano samopoštovanje. I da je to što je naš Srbin toliko to dobro uradio i to je toliko svetskih faca im je natrljio nos jer je pokazao da Srbin to može. A tako? Tako. Pa šta se smeješ? Pa zato smeješ, bre. Pa zato što su pa to su ti vaši tabloidni nastoji. ono, Srbin pobedio. I sad daš Srbin pobedio. Pa dobro, kako kažem, on je čovek... Pa super je to što je on sam. Pa znam, ali tebi je to smešno. A to je ljudima koji su potrošači vašeg proizvoda... Pa nije jedan to zbog tip... nas, po Bogu. Vašeg proizvoda. Mislim na vas koji proizvodite te tabloide. Taj tip proizvoda, Srbin pobedio, je u stvari uteha ljudima koji ne znaju kako će sastaviti kraj s kraja. Ne složim se. Ne moraš da se složiš, ali mi veruj. I mislim da i to stereotip. Da više nije tako. Dakle, ti misliš da sada ljudi žive mnogo bolje? Ko hoće da radi, da. Ko hoće da radi? Da, ljudi neće generalno da radi. Znam šta govorim. I mislim da i ti znaš da je to istina. Ja, su ljudi generalno lenji. Ne. Op, vidi. To da ljudi su generalno lenji, kako to da nisu lenji kada odu u Nemačku? Kako to da nisu lenji kada odu u Ameriku? Znaš? Pa ne uspevaju svi. Ja nisam rekao da uspevaju, nego sam rekao da nisu lenji. Da odu. Da, i da tamo preživljavaju od svog rada. Znaš? Preživljavaju. Neki preživljavaju, neki žive. Ja, kao i ovde. Slažem se, sve se slažem. I ne treba uopšte da se oko toga uverao. Da, uopšte, ja ne... nemam nikakvu iluziju o životu u ne znam, sticajem okolnosti sam radio, ne znam, 7 meseci u Vašingtonu. Pa znam vrlo dobro kako to izgleda. Znači, glavni san svakog Amerikanca, ovog više srednje klase, je da zaradi pare u Americi i onda za penziju da dođe u Evropu i da živi lepo. Yes. Mislim, to, znači, nije to ništa sporno. Problem je u tome što je izgubljeno poverenje u ovu zemlju, što ne postoji konzistencija bilo kakvih vrednostnih sistema koji bi držali tu stvar uspravno. Došao si u poziciju da Ustav koji u sebi ima u preambuli Kosovo i Metohija su neodvojivi deo Republike Srbije, čija je suštinska autonomija uređena posebnim zakonom. Tako piše u preambuli Ustava. Dobro. I znaš kad je napisan? Jel znaš kad je napisan taj zakon? 2006. Zakon o Ne, ovaj Ustav govori. Da, ako pitamo zakon, znaš kad je napisan? Ne. Nikad. Znači, od 2006. godine je prošlo 17 godina.
I taj zakon nikad nije napisan. Pa oni stigli ljudi još. Vidi, ti možeš da se sprdaš sa tvojim čitaocima, gledaocima i slušaocima, ali se nemoj sa mnom sprdati, zato što 17 godina, to je trebalo da bude završeno do 2007. godine. Umesto toga, to nije urađeno nikada. Zašto? Jer niko to nije ni shvatio zaozbiljno. To je bilo više da se zamažu oči, a da se napravi stvarno predlog toga, to nikom nije palo na pamet. I tu u stvari leži zec. Što ti stalno imaš priču koju, ja kad kažem Kosovo je nezavisna država. Dobro. Tog momenta kreće drama, izdajniče, drži ne da je ovo. Okej, važi. Mislim da nije okej. Dobro, da nije čovek koji je Srbin i, i državljanin Srbije kaže za teritoriju koja je, pripada nama. Da. Pripada nama. Kako nam pripada? Pripada nam zato što je naš. Kako smo došli? A neko je uzeo na silu. Kako smo došli do te teritorije? Ratom. Tako je. Kako smo izgubili tu teritoriju? Kako smo izgubili teritoriju? Da, kako smo izgubili tu teritoriju? To je... Kako smo izgubili tu teritoriju? To ne mi da... Imamo, imaš na YouTube-u, kada nemački general kaže imate još 28 minuta, napustite teritoriju Kosova. Pa na silu smo izgubili. Bravo! Tako je, na silu. Znači, osvojili smo ratom, koji je sila. Ne, oslobodili. A, oslobodili. Vrlo, ratom. Rat, pa dobro, nije bilo drugo rešenje. Sa naše strane, sa strane Srbije, je to bilo oslobođenje. A sa čije strane nije? Sa onih koje smo oslobodili. Pa oslobodili smo Srbe. U tom većim delom. I onda dođeš u poziciju da to isto što smo izgubili Kosovo, izgubili smo ga. Kao što smo izgubili i u 14. veku, odnosno u 15. Da. Isto smo ali izgubili tebi, na isti način koji sad. Ali je tebi, pretpostavljam jasno, da je porediti 14. vek i 21. u nekoliko neumesno. Zašto? Jer je umeđu pa zbog toga što u 14. veku se Beograd zvao Nandor Fehervar i bio u Mađarskoj. Pa dobro, ali bio je više pod Bugarima nego pod Mađarima i Srbima zajedno. I tako je. I šta ćemo sad? E pa upravo ti o tome govorim. Upravo ti o tome govorim da su te migracije jednostavno prirodna stvar. I u tom smislu... Pa način na koji su migracije u ovom veku, ako nećeš da se vraćaš u srednji vek, prilično nasilne bile. O da. Nevoljne. Naravno. Pa uvek su te nisu masovne migracije uvek bile manje više. Pa Čarnojević, dobro, kad je vodio Srbe u Vojvodinu, i to nije bilo od dobra života, mislim, nije. Kako kaže, nek se bežalo. Tako da, nije uopšte stvar u tome. Ja ti pričam samo da jednostavno, kad ja kažem da je Kosovo nezavisna država, ja to ne kažem zato što ne volim moju državu Srbiju, nego što želim da se najzad počne živeti normalno u skladu sa stvarnošću. Ali zašto moraš da kažeš? Ja mislim da većini ljudi smeta i meni lično to smeta. Znam da ti smeta. Ne zato što sam ostrašćen. Ne zato što ja sad hoću tebi da oponiram, nego zato što se ne slažem sa načinom na koji nam je Kosovo oteto. Slažem se. I onda ja ne mogu da kažem, zašto ne kažeš to na drugačiji način? Tako. Ok, šta ti hoćeš da kažeš da je realnost to da mi nemamo ingerencije vlasti na teritoriji Kosova i Metohije, naše, odnosno država nema. Suveren. Ok, to je istina, ali nije Kosovo nezavisna država. Nego je šta? Okupirana. Okupirana teritorija Republike Srbije, ali možemo tako? Okupirana od čije strane? Kfora, NATO zemalja i vlasti u Prištini. Oni su došli, isterali, ne bi nam nikad okupirali bez njih, je li tako? Znam, ali kako mogu da okupiraju Kosovo ljudi koji su tamo živeli i pre toga? Pa da li, nisu ga, govorim ti, okupirali su ga uz pomoć dela međunarodne zajednice, odnosno nelegalno izvršena agresija na našu zemlju, je li tako? Bez saglasnosti Saveta bezbednosti. Koja je dobijena naknadno, jer se slažemo. U tom trenutku, kada je potpisan Kumanovski sporazum posle tromesečne agresije na deo, odnosno na celu teritoriju Srbije tadašnje. I Crne Gore. I Crne Gore, samo njih malo manje. Ali govorim da je na taj način se došlo do gubitka suvereniteta nad Kosovom i Metohijom, ili tako? Prilično nasilno. Niko ne spori da je nasilno. Ja samo hoću da kažem sledeće. Da.
vrteti u krug tu priču, da li je Savet bezbednosti doneo odluku, nije doneo odluku i tako dalje. Ne mora, možemo o tome pričati i to nije sporno, ali u fakticitetu imaš da su leševi sa Kosova donošeni ovde u Beograd. Dobro. I tu su pravljene masovne grobnice. Pravljene su i na Kosovu, ne pravim paralelu. Zašto ti to kažem? Zato što, da li su ti ljudi koji su bili u tim hladnjačama, koje su donosile, bili državljani Republike Srbije? Jesu. Kako to da nijedna od tih masovnih grobnica državljana Srbije nije obeležena ovde u Beogradu? A reci mi... Ne. Ne znam. E, bravo. Nije to moje. Samo sam to hteo da čujem. Ne znam, nije to moje. Zato što čitav je problem taj... Što, evo ovo, pazi, ja ne navijam ni za koga u ovom trenutku, osim za moju državu, koja se zove Republika Srbije. Ja isto. E, znači, navijamo obojica za Srbiju. Za Srbiju, da. Šta je najviši srpski interes? Da građani Srbije žive bolje, znači da imaju veću kupovnu moć, da ih bude više i da se od Srbije napravi razvijena država u kojoj će postojati vladavina prava koja će štititi svakoga svog građana bez obzira na njegovu fizičku, imovinsku i pravnu sigurnost, bez obzira na nacionalnu, versku i političku pripadnost. Jel možemo se složiti oko toga? Možemo još da nabrajamo stvari. Dobro, ali bar ovo možemo složiti. Možemo, ajde. Ako je to, kako možeš da imaš više građana Srbije kada ti svake godine odlazi 45.000 ljudi iz Srbije? Odlazi u smislu da ti se svake godine broj ljudi u Srbiji smanjuje za 45.000. Mislim, čak i više. Ja ali sam nije je jedan od razloga, opet parcijal. Naravno, ali ponavljam, da vidimo zašto se niko oko toga ne bavi na taj način da se shvati da je za zadnjih 10 godina čitav jedan Niš ili Novi Sad se iselio iz Srbije. Pa kako nije se samo iselio i više, mnogo veći razlog je to što nema produkcije biološke. Zašto ne biološke? Mnogo veće, pa zašto ne biološke produkcije? Zato što ljudi žive bolje. Zato što su sebični. Ovo što si sada rekao me malo čudi. Zbog zašto? Toga, pa sad reću ti zašto. Aha. Zato što recimo u Sjedinjenim Državama su porodice sa 4-5 dece normalna stvar. A nije da žive gore. Mislim da nije dobar primer, nemoj da mi shvatiš pogrešno. Ja mislim da jeste. Ajmo na Nemačku. Ajmo pre Evropu, pusti Ameriku. Kad je Nemačka izgubila mogućnost da se biološki obnovi kao nacija? Govorimo o Nemcima. Vidi. 50. godina prošlog veka. I onda su počeli da uvoze ove pečalbare, nas, Turke, Poljake, Ruse. To malo nije tačno. Pa. Zbog toga što je u stvari Nemačka koja je izgubila 8 miliona stanovnika u Drugom svetskom ratu. I više. Da, ali za vreme Drugog svetskog rata je izgubila 8 miliona stanovnika, od čega najveći broj mladih muškaraca. I samim tim se došlo u poziciju da radna snaga potrebna za obnovu Nemačke nije postojala u dovoljnoj meri, pa su zbog toga je... U potražnji za radnom snagom je počeo priliv ljudi iz slovenskih zemalja i Turske. Imam ja mnogo eklatantni primer za tako nešto. Srbija posle Prvog svetskog rata. Srbija posle Prvog svetskog rata. Jeste mnogo gori primer. Jeste, mnogo gori primer. 50% muškog stanovništva. Tako je. Ne mlado staro, nego 50%. Tako je. Pa smo se obnovili. E sad može i to da se... Može to da se opravda i stvaranjem Jugoslavije i povećanjem srpskog korpusa i sve to stoji. A ima tu malo i još jedna stvar, a to je da je između ostalog i životni standard rastao. Pa i sad raste. Definitivno. Pa raste. Ja... Bolje ljudi, pre 90-ih, evo živjeli smo i ti i ja 90-ih, pa smo živjeli 2000-ih. Pa sam ja lupam tada radio, isto bio novinar kao i sada, pa mi je kamata za nešto kad sam dizao kredit, ali drugačije nisam mogao ni do čega dođem, uključujući ono bračni krevet kad sam se oženio, pa je kamata bila 20 i nešto odsto,
A sad je malo niža. Jeste. Pa su automobili tada plaćani sa, ono, platiš dva automobila kada kupiš jedan na kredit. Sad nije baš tako. Pa se malo bolje živi. Ja... Pa su neki bolji, ko hoće da radi. Ja i dalje to tvrdim, sad nisam, ti si moj gost, ne ja tvoj. Ali mislim i dalje da je to kad već tako pričam. Ovo je podcast. Kada neko hoće da radi, ja se potpuno slažem s tobom da posla ima. Ali je, kada kažem da ljudi nemaju posao, da se ne pomešamo da, te dve stvari. Da. Znači, ja ne pričam o tome da nema posla, jer ja garantujem ovog trenutka, dok ti ja pričamo, mogu da zaposlim ja, koliko ja znam mojih prijatelja, bar pet kuvara, recimo. Da. Znači, to uopšte nije ali pitanje. Ali nema kuvara. Da. E, tu je sada problem. E, zato što oni uzmu, pa kad dođe do toga da može da kuva, na taj način da može da se zaposli i da radi, onda ode pa kuva napolju. Ja ti kažem, zemlja, kao što je Srbija, mora da ima stabilnost. Tu te stabilnosti nema. Ta stabilnost i poverenje u državu je poljuljano. Potpuno se slažem. E, sad stižemo u stvari do toga. Gde, šta se onda u stvari događa? Prvo, pitanje, da li Srbija hoće da bude deo Evropske unije ili ne? Znači, jer ne možeš i da hoćeš i da nećeš. Znači, ili hoćeš ili nećeš. Ja mislim da hoće ljudi, ali, da, ali su opet... Sad si me na to potako sinulo mi da... Isto ovo malo pre što si govorio za posao, da je izgubljeno poverenje. Mislim da smo malo izgubili poverenje. Ja lično... U Evropsku uniju? Da. Pa ja prvi. Ne građani, ne ti prvi, nego građani. Ali ja prvi, čoveče. Ja koji sam apsolutno ono cheerleader... Jer si eurofanatik. Eurofanatik, ja sam postao eurorealista. Zato što... Jeste. Onog momenta kada je ta ista Evropska unija, ja sam bio, sećaš se, predsednik ovoga odbora za evropske integracije Skupštine Srbije, tako da sam dosta radio na tome direktno. To što sam ja gledao tamo, sa svih strana, i naše i njihove, to pas s maslom proguto ne bi. Šta hoću da kažem? Ti imaš u Evropskoj uniji ljude koji jednostavno, koji se bave kao proširenjem, koji su, ja napravio sam novu reč za to, mandatlije. Da. Mandatlije su oni što žive od mandata do mandata. Kao, znaš, ono kao, da vidimo, sad sam u mandatu sam ovom, pa da vidim šta ću biti u sledećem mandatu. Njih uopšte ne interesuje šta će se desiti za njihovog mandata. Pa šta je bilo? E, upravo to. I ti sada ljude koji treba da neguju jedan tako briljantan projekat kao što je Evropska unija. E, taj projekat Evropska unija je nastao posle Drugog svetskog rata kao projekat definitivnog obustavljanja ratova u Evropi. To je ideja Evropske unije. Sporno i sve super. Umesto da to izneguju u pravi, pravu stvar tog tipa, naročito posle 90. posle pada Berlinskog zida, umesto toga ti imaš Evropsku uniju koja ima pare i onda nešto pokušava da se šunja ono kao u političkom svetu, pa ne bi ni ovo, ni ono, ni ovamo, ni onamo. Pa onda imaš nesporazume tipa, ne znam, blokade od strane, ne znam, Orbana nekih projekata, jer eto njemu se ne sviđaju. Pa imaš u Poljskoj razne ekstremističke priče, valjda će se sad promeniti posle ovih izbora, ali ekstremističke priče koje čak idu do otvorenog anticivilizacionog momenta. Pa toga ima svuda u Evropi. Ama čoveče Boži, ja ti ne pričam o svuda, da. Ja ti dajem konkretne primere. Da, znam, nego imaju na drugim. Ma ima, naravno da ima, ali hoću da kažem, istovremeno je to uza sve te mane najbolje što možemo da imamo u trenutku. Ma slažem se, ali isto... neće nas. Pa ne... Izgubili smo poverenje, ja nemam poverenje da oni zaista žele nas da prime. Ti si potpuno u pravu. Jer kad su oni dozvolili da Crna Gora, koja je bila apsolutno otvorila sva poglavlja, i samo je bilo pitanje da se to ispozatvara, sve je bilo završeno, su oni dozvolili da ti imaš ovakav sunovrat i prekid kompletnog ekonomskog, ovoga, političkog odnosa sa
sa Evropskom unijom. I to sve od strane onih koji su tvrdili da će oni to bolje da urade od zloglasnog Mila Đukanovića. Sve što je urađeno od eurointegracije je urađeno za vreme Mila Đukanovića. Pa sve dobro, što je urađeno... bio na vlasti, nije moglo za vreme nekog drugog da bude. Ali nije moralo da ide na tu stranu. Pa je išlo na tu stranu. Ja samo o tome hoću. Ne, ne, kapiram ja, znam ja šta ništa hoćeš više da kažeš. Ali eto, ali ja govorim sad, mi govorimo o tome da li oni zaista imaju želju nas da prime. Evo, Makedonija je isto nesrećna... To je sramota. To je, to sa Makedonijom je sramota. To sa Makedonijom je sramota. Šta onda, ali šta ja kao sad građanin Srbije, koja je kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, da mislim kada su Makedonci pristali da promene ime države, da promene ustav, da sve tako promene, je. I onda ne možete. Ne treba mene uveravati. Pa ne uveravam te, pričam. Ja govorim upravo o tome sve vreme, da je ponašanje Evropske unije, tih njenih organa zaduženih za proširenje, apsolutno jedan od najvećih... nije diplomatski, ali ću reći bez obrazluka koje sam vidio u životu. Jer to ponašanje, ja sam bio prisutan, niko mi nije pričao. Sedeli smo u Evropskom parlamentu i tu su bili kolege iz tih odbora za evropske integracije iz svih zemalja Balkana, ovoga Zapadnog Balkana. I dođe sada tamo njih nekoliko i kao jedan održi govor, pa ode jer ima neki sastanak. Drugi održi govor, pa ode, ima sastanak. Treći održi govor, ode, ima sastanak. I onda je ustao kolega iz Albanije i rekao, znači šta, ako ste nas ovde doveli da nam tu praznoslovite i pričate fraze da mi kao slušamo to, jer smo mi otprilike niže rangirani intelektualno od vas, onda moram da vam skrenem pažnju da sam ja, između ostalog i državljanin Francuske, da sam ja diplomirao tu i tu, radio ovo, i da to sve što vi pričate je prazna priča, a mi smo ovde došli zbog ozbiljnih poslova. Ako ne možete da ponudite ozbiljan razgovor, mi više nećemo doći. Na moje uši čovjek rekao. I to smo svi dočekali sa aplauzom. Jer je to nedopustivo. Nedopustivo. Ali onda, znaš, ajde da razmislimo s druge strane. Čitava priča o Europskoj uniji, po mom skromnom mišlju, nije čak ni vezana za samu naddržavnu organizaciju koja se zove Europska unija, nego za set vrednosti kojih se vrlo često i sama Evropska unija se prema njima odnosi loše. I ne poštuje ih. Čoveče, zabrana abortusa u Poljskoj je zadiranje u temeljno ljudsko pravo, jer šta god ko misli o žene su ljudi, temeljno ljudsko pravo odlučivanja o svom telu. Tačka. I onog momenta kada počne država da se meša u matericu, tog momenta ta država je opasno nad ponorom totalitarizma. Poznato iz istorije. Da li znaš da su posle oktobarske revolucije, znači imam po tome 106-107 godina, tako? 106. Ajde. Posle oktobarske revolucije, i u Sovjetskom savezu su išli za slobodama, koje su, naravno, sloboda ovoga abortusa, ovog onog drži, ne daj, do čak slobode sklapanja istopolnih brakova. Da se to zna? Nisam za taj detalj znao. E, do toga je išlo, jer su, kao, evo, najzad nema više cara i sad idemo u puno oslobađanje. Da. Sve je to pozabranjivano u vreme Staljina. Jer Staljin napravio jednu totalitarnu konstrukciju koji dan danas, nažalost, živi u maštarijama određenog broja ljudi. I tu jeste problem što taj tip velikog baćuške koji lupa šakom iz Kremlja, a trese se cela planeta, je ono što je mokri san ovih totalitarista i ovde, u Srbiji. I svugde. Pa da, i to je sada vrlo zanimljivo. Kada shvatiš da su to koordinate o kojima pričamo, onda shvatiš i da je Srbija kao država u ozbiljnom pitanju šta će od nje biti uz ovakvo obrazovanje kakvo se nudi, gde na jedan put su dva
antifašistička pokreta. Pa bila su šta sad. Pa malo možda nisu bila, ali dobro. Ovaj, insistiraš uvek na temama gde bi mogli da se spori boke razumije. Dva antifašistička pokreta, ali pazi zašto ti spominjem. Jesu, bila, nema veze. Ali zašto ti spominjem to? Dobro. Znači, čak i četnici, o kojima imam mišljenje koje si pretpostavljam shvatio. Mogu i ja da ga imam. Čak i njihova, čak i ta propaganda današnja, koja se tu veliča Dražu Mihajlović, to. Čak i oni, čak i oni, on je bio komandant Jugoslovenske vojske u otadžbini. Molim, lepo, nije bio četnik. Dobro, važi. Dakle, ta čitava ekipa danas, koji se tu kao nešto bora, i oni znaju da je antifašizam put kojim je trebalo ići i da je to prava strana istorije. Pa ne bi se oni trudili da prebacuju u antifašiste četnike da to nije, ili Jugoslovensku vojsku otadžbini, tako da je, da to nije prava strana istorije. Je li tako? Bili su antifašisti, ali da ne ulazim u to. Zašto ovo sve pričam? Zbog toga, da bi smo se razumeli, zato ova zemlja nema tapiju ni na šta, nego sve mora da napravi iznova. Sve svetle tradicije u koje se ova zemlja kune su samo svetle tradicije, ali koje danas ne vrede polule duvana ako nema ko da se po njima vlada. A ko mi kaže da su ovi ulični dripci koji se predstavljaju kao, ne znam, navijačke grupe, pa ne znam, su oni kao, ne znam, stranke koje su jako tako, znaš, ono, turbopatriote, pa i taj rad, znaš, ono, kao to. To je sve jedna gomila kukavica koja ne zna šta to znači. Ne zna kako izgleda čitav cirkus kad počne i koji su, kad je bio rat u kome sam imao nesreću da učestvujem, smo ih zvali Sony brigade, jer su bili specijalizovani za pljačkanje bele tehnike i stereo uređaja. E sad ja hoću da te pitam nešto. Pričamo 2,5 sata. Jako je zanimljivo, ali gde je nestao Nenad Čanak, onaj duhoviti Nenad Čanak? A 100 godina, šta je to? Ili život? A šta ti je duhoviti Nenad Čanak? Treba pa takav se bi... Hoćeš da te zasmejavam? Ne, klovnovi zasmejavaju. Nisam mislio da me zasmejavaš. Evo ti malo nešto. Još to će ti biti zabavno. Odgovori mi na pitanje. Pa znaš što se radi? Malo sam se umorio. Dobro. Od toga da skraćujem na SMS misli za koje je potrebno više objašnjenja. Umorio sam se zato što te nepreciznosti ljudi neće da slučaju. Evo, ja, ne Nemaš znam. Nemaš publiku. Hoćeš ti ovo, ovo ćeš sigurno cenzurisati što neće pričam. Neće ništa. Dobro, ali psovke hoćeš, jel? Pa moram da bipujem ako ćeš. Važi, ajde bipujem. Ajde. Da. Ja strašno volim da izmišljam stare srpske izreke. Mm-hmm. Jer kad kažeš da je nešto stara srpska izreka, onda svi odmah, znaš o, slušaju sa velikim ušima. I jedna od najuspelijih mi je ko nije jebao na vreme, da doživotno. To sam osmislio za Mlađana Dinkića kad je bio jednom prilikom izjavio da sve radi u životu bolje od mene, pa čak i svira gitaru bolje od mene. Mm-hmm. Pa sam onda morao da to nekako saopštim na taj način. Pa u tom izmišljenju starih srpskih izreka sam još tako izmišljao. Mm-hmm. Međutim, primljen sam pre par meseci u Bosansku akademiju nauke i umetnosti kao kulimban, kao počasni član. Dobro. I kada sam kao akademik držao govor, dobro. Pošto su tamo sve ono ozbiljni ljudi i tako da. Akademici, da. Su očekivali sada da ću ja da držim, ne znam, nešto, otkud znam, da li Rolana Barta da citiram, znaš, da li da citiram, ne znam, Osvalda Špenglera, da li, znaš, nekog od tih istorijskih uzora za te ozbiljne teme. A ja sam citirao jednog mog drugara kad sam bio na redovnom služenju vojnog roka u Ribnici na Dolenskem u Sloveniji, u JNA. To je bilo veče, legli smo da spavamo i sad onih par minuta pre nego što se zaspi, kad čujem ja glas iz ćoška. Je li jebote, gde izvire Jadransko more?
I sad ja to ako slušam, ne slušam, pored njega glas odgovara, e, stvarno si budala. Pa izvire u Rijeci. Znači se javlja treći glas. Pričate gluposti vas dvojica, izvire u Boki. I sad tu počinje polemika da li izvire u Rijeci, u Kvarneru ili u Boki, Kotorskoj. I sada tu, i tu se na kraju spomenu neke sestre, počinje tuča, ali to sad nije tako važno. Mm-hmm. Važno je to da sam ja dobrih 10 minuta tragao po svom znanju, nemogući da verujem da ne mogu da se setim gde izvire Jadransko more. I onda sam došao u situaciju da se priklonim školi mišljenja da izvire u Rijeci. Jer to mi je nekako normalno, jer onda, znaš, izvire u Rijeci pa se sliva u Sredozemno more i onda se Sredozemno more potpuno logično uliva u Atlantski okean. Je li tako? Yes. E, kad sam ja shvatio posle 10 minuta da su oni mene uspeli da ubede da se opredeljujem gde izvire Jadransko more, sam shvatio tu snagu izgovorene reči kad nisi oprezan. Da, jer sad ti da njima kažeš, ljudi, ali Jadransko more ne izvire. Jer mora ne izviru, je li tako? Dobro je. E, tog momenta ti imaš za neprijatelje i jednog i drugog. Je li tako? Jeste. Jer tog momenta on zna da izvire u Rijeci, on zna da je drugi izvire u Boki, a ti sad tvrdiš da ne izvire uopšte. Tog momenta si ti neprijatelj jednim i drugima. E, to ti je, moj prijatelju, moja životna priča. Ja sve vreme pričam da ne izvire, a teraju me da se opredelim jel u Rijeci ili u Boki. Lepo si završio ovaj razgovor. Drago mi da si bio gost Informer podcasta, zaista mi drago i nadam se da su i gledalci uživali u ovom našem razgovoru. Hvala što si me pozvao. Hvala.